Halo, dobro večer, Zori, dobro došao na kanal, poštovanje, kako ste radite, nas, dobro, ste imate tokova, pivo, mi volimo pivo, pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene, hvala puno svima, za sve i na svemu, od sve srca, također samo ovako, pozdrav za sve drugare, pozdrav za Lepo Mira, Futex, Des Computers, ako budete letovali ove godine u Crnoj Gori, obavezno se javite meni, napravimo saradnje, može biti neki popust. Čekaj, stani, zato te, pa dobro, stara interija, vađi dalje. Sad se radi o paru stream 800 ljudi, pa tako i treba. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs na trovo.live, također dtčs, podalite moje kanale na što više ljudi, na što više ljudi. Čuje, vidi, zaprati, naravno, napravimo saradnju. Nosi me, vodi me, me pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda, eno dole u kafani, moji drugovi. Vino piju i pevaju, mene čekaju. Čekaj, stani, samo da uradim jednu stvar. Za početak, samo da uradim jednu stvar. Mora sam da se ošišam, staranje, moram, živa se, bit će jeti. Pa, vrate, mora sam da se ošišam i nisam se šišao dva meseca, mora padne šišanje na nulu, zemljiče. Pozdrav za sve, pozdrav. Znači, ajmo ovako, samo da vidimo dok ne sam ja stao. Stao sam do ovde, deki je mogli, da, dobro, super. Čekaj, stani, samo da izbacim raketu. Hvala puno svima, za sve i na svemu. Nemojte da bacate drvi kamenje, sledeća raketa je 250.000 suncetnih poljubim. Gde si zemljače? Gde si igra šah u BG-u? Po celom Belgradu si igra šah. Preupotrebe dobro protrljati, pa da krenemo, što se kaže. Preupotrebe, DNT čest dao po jedno cinać, ne znam, vidjet ćemo. Pa što je 250.000? Ništa, dobro već svima, poštovanje, kako što radite. Nadam se ste dobro, naravno, preupotrebe protrljati više puta, da se sva energija sjuri ruke. Čekaj, stani, mali je žedan, što ima to cokova? Veliko pivo, čekaj, stani, mali je žedan, sunci, pa idem, ceo dan trči tamo, trči vam, idi gore, idi dole, pa ne može stilo, ljudi, ne može, pivo. Čekaj, stani, mali je žedan, sunci, pa idem, žedan sam, brate, mili, ceo dan neka galama, dreka, ne laj, nemoj da lajiš. Gdje je title tuzi danas? Pa, rekao sam, igrat ćemo na sajtu Chess24, neke stvari da vidimo i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, malo ćemo, da kažemo, da radimo promene. Igrali smo mnogo na chess.com, mnogo na LeeChess. Sad ćemo da igramo na Chess24 da vidimo šta se ovdje dešava. Je li igraš na LeeChess aplikaciju za neče? Ne. Dao sam skriptu, dao sam, super. Ne, pre sam igrao na LeeChessu. Igrao sam i na Chess.com i na LeeChess, sad sam samo da igramo na Chess24, Stefan Dušan, Lukovec, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, došao gledo. Eno dole u kafani, moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju, čekaj stani, samo da vidimo neke pozicije, što se kaže, da vidimo šta igra, ko igra, zašto igra. Halo, da li se čujemo, nešto miran čet je, nešto miran čet, sunce li vam poljevim, čekaj stani, nešto miran čet, ako neko zna, ja bih vas lepo zamolio, ako možete mi pomognete da rešimo, jer sinoć sam imao problem, valja, daj, drži vodu, opa, navrdu, radi autonimer, auspog servis. Ne znam kako piše nekako čest 24 blica, ako nekako može mi pomone, bit ću zahvalan, dobro? Se igra samo popodne, miram, pa nisi ni počeo. Ćuti, peđa, abako si došao, gledaj, gde si zemljače, kako si, šta radiš? Nemo te da se vroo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 
upadanja, mora da puca od nečega, mora se da se radi, čekaj, stani, mora malo da se spremim da, pred uvod u jedno, dva i po sata, tri sata strima, završi da neće biti stream, jeci. Pa bit će stream, a što da ne bude, izvini, što da ne bude stream, izvini, sloboda na MT, kada je došao Bera, tako, sve je na nulu, zemljače nulu, kada ona dolazi, poštao sam notifikacijom, a dobro, šta ja kažem, da sve pare za 250-300 nira, može, može, rrrr, svak, rrrr, pa zove, ko te šišao, auspok servis, prijatelju, auspok servis, na nulu, zemljače, na nulu, na nulu je, šta ti kažem, brate, znam, ne znam šta ti kažem, uvijek, god je, sad prelazi, ajde vidimo, šta si igra, kad si igra, zašto si igra, čekaj, stavim da protrljamo, pa da bacimo malo, da vidimo, neke pozicije što se kažete, pozdrav, pozdrav, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu sreće s mene, Dark, Svetozar i tako dalje, došao kanal, čekaj, stani, Move BC, došao kanal, čekaj, stani, mora padne, jer ćeš i ove zemljake došli, sad ćemo da vidimo, čekaj, stani, zemljače, sad ćemo da vidimo, čekaj, stani, iskreno, vodit ću te na more, zove Fudex, i šta ajmo da, ajmo da bacimo partiju, da vidimo, deki koji ti je miljeno, pa,
pivo omiljeno, pa ono pored kompresora, vidite, ono pored kompresora, ajde da neće, daj mi Ferrari crveni, ćušne mi jedan možda proradi, ajde da neće. Mile, mile, kada se očeš odmah mora da padne jedan velemajster, pa dobro, vidite. Welcome to stream, sir, good game, sir, dođi mi iz zemlja, če, vodit ću te na more, molim me. Aaaa, vidi, vidi, hoćeš prijatelj možda uviš u zmaja, vidite. Čekaj, stani, traj mi za novine. Pa nemoj, sto neće da uđeš u zmaja, sunce ti poljubim, dobro. Kaži ti se još išu, dobro, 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 je li brži ko ili brži ko? Nikad nisam znao. Čekaj, stani, prebacivke. Znači, sistemi, burgije, drži, prži, vrti, levo, vrti, desno. Sine smo ovo igrali 200 partija, 200 poteza i nikom ništa, dobro. Đura, Petar i pivo veliko i tako dalje, došao kao, dođi mi iz zemljače. Kako se zove sino? Pa ne možeš tako govoriti, pa nije fair tako da govoriš prepodne. Mislim, znaš, stvarno nije fair, nije fair. Daj mi Bože, jedan dan. Veliko je, rekao, konobar, konobar, gde je konobar, jete. čekaj, stani polako. Gde si zemljače? Vidi ovo sunce ti poljubim. Hoće da mi odbija platić. Čekaj, stani ovdje da mu držim vodu, jete. Da budem Schumacher, daj mi Bože, jedan dan, da budem Schumacher. Vidi ovo, vrati, mila, će tu, ako pojedem da mi ćušte D5. A zašto onda ti ja dozvolim to? Ili zašto ti ja dozvolim to? Čekaj, idu da ću ovako, vrati. Ajde malo da igramo neke nove pozicije, prijatelj, hoću, skakaću D5, magrinjo. Deki, ovo frizura, 70% plus je. Pa dobro, prijatelj, ajde, sad mi ti još zezaj, pa lako da mi zezaš. Aj mi kupi patofnice, lako je prijatelj da me zezaš, aj mi kupi patofne. Čekaj stane, drži vodu, dobro? Robi je došao, kao, gde si Demnjače, čekaj stane, vidiš da sam u problemu ovdje. Čekaj stane polako, molim Demnjače, molim me, ko je rekao, hoću da ti vodim danju, vodim noću, radim danju, radim noću, imam pravo da pevam, izvini. Juju, išatle, prijatelju, čekaj stane, da ne more, upalja sam neki u vozu ljudi, ljudima ništa nije jasno, pa bit će im jasno, pa i treba da im bude jasno, gde ne kupit ću ti krem bananicu, i to veliko, se borma, sera borma, i došao ga, gde se meč, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, veći od Amerike, juju, prijatelju, povuću da te vodim na more, juj, bit će lepa lokinja. I zadnji red, tabli su još više dene, pa dobro, mile, mile, okani se šljive. Mile, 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 okani se šljive, mile, mile, mile. To je Beljić došao, kao, gde si da gledače, pa gde si je, mile, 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 mnogo kuburimo s tebe. A što? Pa su jeli slonovi žirafe, nego prasići, mile, prasići. Čekaj se, ne pojedem ovde. Prijatelju, good game, dao si figurini, joj, kako se smijemo, mali magarinjo, ova da se utevteriše, kako se smijemo i mali magarinjo, mi, i mali magarinjo, utevteriše, a što da ne kuburim s tebe, good game se, radi prijatelju, bati to djubre, prijatelju, nemoj dalje da igraš ovo, skinut ću gajši, gde si zemlječe, evo, radim prijatelju kao manji dragstor, čekaj stani, čovjek ima damu manje igre dalje, e, moj prijatelju, moj, koji su ti patofni, upravo da pevam, izvini, nema njih došao kao, sad su vati za tekvu prijatelju, sad su vati za tekvu, gde si je, eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju, ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije, jujujuju, čekaj da mu svirem jednog Mirka, a Bog mi Slavka, mu ti svirem jednog odavde, no mu svirem, a posle bude mu nisam svirna, dođi ko nekja, pivo, ima prvo da naručim pivo, gde je te konobar, ožedneo sam, konobar ožedneo sam, daj to pivo, molim me, sad ću vati za tekvu, tikvice, tikvice, ne voli narode, mi prodajemo tikvice, čekaj ste nije ovdje, dobro? Novak je došao kao, prijatelju, visiš ovde, visiš ovde, lustere, lustere, izvini, imam prvo da naručim lustere, prijatelju, prosto izvini, ali imam prvo da naručim jedan luster, treba mi, doći kod nekija, tako je, prijatelju, dođi kod Dekija, neće tebi Deki ništa, prijatelju moj, dobro, drži vodu, pijem pivu, pa ne, 400 ljudi na streamu, prva partija, pa zamisliš da će da bude na drugoj partiji, zamisliš da će da bude na drugoj partiji, ako je prva tek 400 ljudi, znači druga bi trebalo da bude jedan u kafani, dobro, Rudnjaković dva dana nema na streamu, mora da, dobro, Jovki došao kao 10, znači, šak, pao mi na oči, i topova 300, prijatelju moj, neće ti pomoći, nisam vidio sudija mogu, Đola je došao kao, gde si Đola, iz tebe kuburi me, prijatelju, može revanš,
prijatelju, može revaš, a što nećeš revaš? Hoćeš revaš, jujujuju, što je ovo deki, 6.24, 6.24, 6.24, nešto novo da vidimo, neke nove pozicije, da vidimo šta se igra, kad se igra, zašto se igra, dođi mi iz zemljače, uđi u svesku, prijatelju, jujujuju, italijanska partija, dobro? Čekaj, stani, ovde sam, prijatelju, hoću da te vodim na more, pa čekaj, stani, prijatelju, ovde sam, moram da odvedem čoveka na more, kako odvesti čoveka? No more prepodne, pala neka nova saradnjica? Nije. Nije pala neka nova saradnjica. Već dugo vremena nije pala neka nova saradnjica. Ne znam zašto, vidite. Ne znam zašto. Čekaj, stani da promenimo celu tablu. Sad ću LS6 da promenimo tija prijatelju. Tako je prijatelj, da promenimo celu tablu. Dobro? Samo da pozdravim posao zove Terevo iz Delje. Svako dobro, čuvaj se, vidimo se, pivo. Pivo, pivo, mi volimo ako pojede. A što neće da pojede? A što neće da pojede? Čekaj, stani ovdje pa tamo, dobro? Beg je došao, gleda, gde se imače, lovac ili lovac? Nikad nisam znao, iskreno. Nikad nikom nisam rekao da bi ću da te vodim na more celo leto. Čekaj, stani prema cimke, dobro? Ludi Joe je došao, gleda, gde se imače, na D5 vrati se ne navrati. Ima i toga, prijatelju. Čekaj, stani prema cimke. Sa idejama, skakač G5, dama G5. Pa ja pričam, ali izgleda ovde ne vredi pričati. Čekaj, stani prvo ide ovaj ovde, dobro? Da bi te, pa dobro, to, neko te zove, joj, vodit ću te na more. Izvini, prijatelju, mogu da te odvedem na more, no 10 dana, šta je to dana na današnju, 10 dana, te odvedem na more, ko čovek čoveka, vidi ovo, Magarinjo na G5, Magarinjo na F4, dobro? Magarinjo je, Magarinjo, jedi mojim, juj, sunce ti poljubi. Ej, živote, umoran sam, dimba, tumba. Čekaj, stani ovde. Prijatelju, ova dvojica vrede mnogo. Sad si došao, sad si našao da sviraš je. Evo ga, prijatelju, ja ne znam za tebe, ali ja ću ovde kako me Bog dao. Pazi, dao me Bog za neke pozicije. F5 u tikvu, ponavljam, F5 u tikvu, još jednom F5 u tikvu, samo ćeš, tako je, prijatelju, jedi, prijatelju, nemoj da si gladane. Dene, kad ću da pustiš šiške, pa vidiš da imam problem sa šiškama, padaju mi šiške, zemljače, padaju mi šiške, molim, znači ima i toga, volim te, a volim i tebe, vidi ovo, hoće da me vodi na more, hoće da me vodi na more, čekaj, stani, drži vodu, dobro? Deki, kad kažeš F5, kao da kažeš 12 slova, pa kako tako je, padaju, vidiš da sam u problemu, vidi ovo, ovde sam, prijatelju, smijem tu da stane me, visiš tu, prijatelju, losteri, navali narodina losteri, ova se ne izvrsti remima, lepi, gde si zemljače, kako si štraviš, tu pa tamo, pa finta telom vamo je, gre stolicu, sad si našao da gre stolicu, E, moj Stefane, opet kasniš je. Dobro večer, neko reče. Prijatelju, zašto misliš da neću da pojedem ovde? Sa idejom prva cipke. Molim? Šta ti kažeš, prijatelju? Gde si našao te hipoteze? Zelo je došlo kao, gde si zelo je? Znači, magnus na more na čezu, pa vidjet ćemo je. Pazi, na 35 stepeni on greje stolicu. Sad si našao da greje stolicu. Čekaj, stani. Ovog zemljaka moram da vodim na more, visiš to, prijatelju. Nemoj posle bude, nisam ti javio. Dobro, i šta sad? Nikom ništa. 2, 4, 6, 7, 3, 6. Pijunac više, dobro? Pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene. Meni dobiš u platice, samo balafom, balam. Hoću tamo, pa finte telom ovamo. Vodit ću te, prijatelju, na more. Izvini, imam pravo da odvedem na more. A što da te odvedem na more? Ne da biš oblavljen. Stefik si došao kao, gde si neče? Ju, neko te zove. Tu, pratim tope, 20 skakača, 3. Da se malo nasmeje Magarinjo. Ni, moj maleni Magarinjo. U tefteriši tamo, moj maleni Magarinjo. Hoću tope, 20 skakača, 3. Ako mi dozvoliš, molim. A što da ne prođe? Izvini, zato što mi je ponudio mito, ma šta kažeš? Ma šta kažeš? A vidio si, zemljače, vidio si! A što si vidio? Izvini, što si vidio? Čekaj, stani, znaš kako se kaže, pitaju me u mom kraju. Na ovom setu, pa dobro, Đole, tako dalje, tako da je došao, gde si, zemljače? Čekaj, stani, vodit ću te na more, čekaj, stani. Dobro, vidio sam patuljka, hoću tu i tu, prijatelj, ako mi dozvoliš. I visi baba ovde, ajde, samo to ćušnu gantu. Odredno nije bila neka gospođa, pa gospođa će da vodimo na more, a što da ne vodim na more? Izvini, što da gospođe ne vodim na more?
E4 pojedem, visi tu. Ne visi. A zašto da ne visi? Čekaj, kako da ga vodim na more? Tu i pratim E4, tako, tu i pratim E4. Gomi, ovo se zove dupliranje topova po F liniji. Prepodne, pratim E4, prijatelj. Prijatelju moj, vodit ću te na more. Čekaj, stani. Mora neko da ga sintiraš. Deveta partija je pitanja, nabrati svih 9 patuljaka. Koliko ima patuljaka? Koliko ima patuljaka? Čekaj, ste sanete, koliko ima tih patuljaka? Išao dakle, prijatelju. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam. Ritam da te pitam. Što ima tu cokova? Pa pi. Good game, sir, good game. Desi deku, desi zemljač. Good game, sir, može revaš, može. Lazar, desi zemljač. Prijatelju, hoćeš se revaš, da će da pobjegneš u tvoj market? A što? Hoće da igre, pa dođi mi za meče. Dođi kod Dekija, vodit će te Deki na more, sve do Crne Gore. Prijatelju, ćeš da igraš? Pa ovaj ne zna, pa sad će vrlo brzo da saznajete. Deki, znaš li za poraz? Znam za meče, vodili su me na more. Prijatelju, što nećeš da igraš? Prijatelju, neće tebi Deki... Prijatelj neće da igra, pobjegao čovek je. I šta sad? Što si prijatelju pobjegao? Prijatelj, ajde igramo, ajde. Pa dobro, nevjerovatno. Čekaj, stani, kako ide ovde? Dobro, nećeš, izvini, molim te. Daj mi sledećeg, dobro, daj mi sledećeg. Ove hoće na more, predomisli se za neke, na vreme. Na vreme, reku, ne, neću da igram. Kao što ne lik, velkom strem, sad, god game, sad. Uđe čovek u zmaj i kaže, nije za mene zmaj, Deki odrije, vraći se na taj tamo se ostaje. Pa dobro, nemaš tako govoriti, nije veri. Joj katalonka, joj vodit ću te na more. Ajde prijatelj, uđu katalonku. Welcome to stream, sir, good game, sir, uđu katalonku. Dana C2, dođi, skajka C5. Tako je, prijatelj. Ajde promenimo, vidimo kako igraš, Sad neka moravi da nema DNA, kaže, lagani $1000, lagani, brate. Pa dobro, stari, nek uzme čovjek, mi posle bude da nisam ja krivit. I da kažemo, sa idejem tu pa tamo, pa vrti ovamo, i tako dalje. Ajde vidimo, prijatelju, kako igraš, da kažemo, sveske knjige, i tako dalje. Tako je, prijatelju, moj ovo ide ovde, dobro? Pozdrav, deki, kako igraš proti C4, SC3? Pa, prepodne. A možda i popodne, prijatelju. Za sad igram prepodne, pazi, za sad. Rolovano, dobro, pa svaki luk i tako dalje. Znašam, gde se neče? Pojedemo celu tablu. Ovo je visi ovde u nekim pozicijama, znaš, mogu da zamutim. Vodu, muti vodu. Prijatelju, pa ovde ću da te vodim na more, dobro? A što da ne daju? Prijatelju, ako pojedeš ovde tu, pa svirnem tamo. Au. Čekaj, hoće tu da mi svirne jedan mirk. Čekaj, prijatelj, hoće tu da mi svirne jedan mirk. Ajde mu to ne dozvolim da mi svirne mirke. Dobro, Vukan, i tako dalje, došao na 10 zemljeć. Tako si šta radiš, nema te da se vratiš. Tako je, prijatelju, to ću da izjedem na dobar dan. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, i da kupim novog stila. Prijatelju, čekaj, stani prijatelj ovdje, dobro? Igraš da, pa ne znam, vidjet ćemo, saznat ćemo. Juče sam počeo, nisam čuo što ne ide, T4-C3. Kako što ne ide? Čekaj, vre, stani prijatelj, vidi da sam u problemu. Nisam čuo što ide na T4-C3. Pa sistemi, burgije. Joj, drži, prži. Čekaj, bre, prijatelj, stani, vidiš da me vodi na more. Prijatelju, odvedi me na more, dobro? Kako stilo podnosi vrućine? Pa nikako, brate, Pa ne radi sunce, ti poljubim, ne radi. Stilo ljudi ne radi, ljudi stilo ne radi. Čekaj, stani, da mu svirem jedan. Ovaj dobar sunce, ti poljubim, uzuj mog pijus. Prijatelju, gde ćeš ti s tom damisom? Treba mi za novine. Novine. Ju sunce, ti poljubim. Šta je to u tvojim venama? Prijatelju, pa mogu da ti svirnem odavde jedan sunce ti prijateljsko je. Kaže stilo, ja više ne mogu ovako. Dobro stilo, odlično, podnosi jednog u garaži je. Pa dobro, šta najem, šta ti kažem. Vidi ovaj vrti damu levo desno. Prijatelju, gde ćeš ti s tom damom je? Treba mi za novine. Gde ćeš ti prijatelju s tom damom je? SF2, Kraljev2, predaš, Top F2, šah. Razvuče šah. SF2, da li da zapalim tablu ja? No zapali tablu, DNA. A što da mi izvedeš na DF2? Sad ću da saznamo što da nizadem, možda sam bolje,
U SF6, uzem damo na sred tabla, SF6, možda sam treba biti. Uroše je došao, kao, gde si Uroše? Uroše, Uroše! Cvi je došao, kao, gde si Zeneč? Čekaj, stani, zašto mu da ja ne pojedem ovde? A što da ne pojedem? Čekaj, stani, da protrenem sunce ti poljebim. Viže mi čovjek, pravi probleme, mi pravi niš, mi počela partijica, čovjek mi pravi probleme. Čekaj, stani, vidiš da sam, iskreno, problemom sam ovde, et. Vidiš da sam u problemu, et. Vidiš da visim koluster, ovde visim koluster. Vidiš, prijatelju, da ovde visim koluster. Sad tr, venac i došao kral. A u, brate, tebe nisam vidio godinu dana, dve godine, tri, pet, deset, 50, čuti! Prijatelju, pa ovde ti je svirko jedan, koliko se ja razumem, ova drva, et. Prijatelju, tu vratim, ili SF2, da li mogu da odigram ja? A što da ne mogu? A što da ne mogu? Čekaj, stani da pojedem, prijatelju, neko drvo, dobro, pojedem, pojedem. Evo ga Rudnjak, je, moj Dene, gde si Zemljače? Ti si beš igrao na čest 24, krof na glavi došao gal. Daj, molim te, pomozi mi, treba mi pomoć prijatelja, ako nije problem, neke pozicije. Nemojte da bacite drli kamenje, hvala, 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 hvala. Molim vas, nemojte da bacite drli kamenje, čuvajte to se za neki drugi dan. Čekaj, stani, ovde sam, čekaj, stani, ovde sam. 2-4-5, 2-4-5, što znači je moj Dejane? Nisam razumeo, e, moj Dejane! Čekaj, stani, ovo ide ovde, koliko se ja razumem. U neka drva, koliko se ja razumem, ovo ide ovde. E, moj Rudnjak, nemate juče, nemate danas. Znači, Rudnjak, zreo si ti za jedno 10 ćevapa, minimum. Ja vidim da si ti zreo za jedno 10 ćevapa. Čekaj, stani, ovde, dobro? Pa dobro, pa Rudnjak, stvarno ću morati da te analiziram, ide, i tako da je došao, ali 10 ćevapa. Čekaj, stani, ovde, mora padne sa IG-a. Čekaj, stani, polako. Čekaj, stani, prijatelju. Prijatelju moj, koje su ti patofne? Čekaj, stani, mora da ga čačka malo odet. Desi, deti. Mora da ga vodim na ćevape, da ga odvedem, možda je gladan čovjek. Ljudi, možda je čovjek gladan, et. Možda je čovjek gladan, a možda je žedan, et. Ljudi, možda je čovjek gladan, a možda je čovjek i žedan, et. Ne znaš šta je u pitanju. Rudnjak, pa desiti Rudnjak, sunce ti poljubim, pa desiti Rudnjak, sunce ti poljubim, desiti, et. Eno dole u kafani, vodit ću te na more. Rudnjak pobegao preko Ibarske, zadnji put sviđen na Ibarskoj magistrani. E, moj Rudnjak, šta nemoj, šta nemoj, šta nemoj, nemoj danas, nemoj sutra. E, moj Rudnjak, šta nemoj, veći to nemoj, nemoj danas, nemoj sutra. Pa kad ću, pa sutra. Molim, ovde sam, dobro. Kad je glasanje za... Pa već je bilo glasanje, sino, juče je bilo glasanje. Juče, prijatelji, bilo glasanje za tablo. Juče, prijatelji, bilo glasanje za tablo. Čuti, vidiš da visi koluster. Ovde sam, čuti. De, jel ima neka gospođa? Pa valja će nađemo neku gospođu. Valja će nađemo, gospođo, vodit ću te na more, gospođo. De, prijatelju, good game, sir, good game. Pa nemoj to da igraš, prijatelju. Good game, sir. Prijatelju, ja pričam good game, ali tebi izgleda ne vredi pričati. Good game, dobro? Molim me, radim svaki dan po ceo dan. Rudnjak, si ti igrao na ovom, kako se zove, sajtu Čas 24, ako možda mi objasniš neke stvari, molim te. Nije, kako se smijem, malim agarinje. Ajme, Rudnjak, prijatelju, možda mi objasniš kako da rating, pošto mi nisu dali rating socijalnim poljem sa onko plafom. Bam! Igrao sam i, reci mi kako se dobija rating, pošto sam, da kažem, napravio nov nalog. Ajme, molim te, objasni mi gde treba da kliknem, koga da pozovem, zašto i tako dalje. Da li odmah da pišem tužbu, žalbu i molbu? Znači, juče sam igrao i odmah je nastao problem, nije video rating. Možda mi objasniš gde da uđem, koga da pitam i zašto da pitam i tako dalje. I Zemljače, možda mi objasniš na koliko si minuta igrao, šta si igrao, zašto si igrao i tako dalje. Ako nije problem, dok ti to objasniš, ja moram pijem vode. Ajde, Zemljače, pričaj. Pričaj ili ja da skinem kajušnik. Pozovi upravo za vodu. Gde si, Zemljače, reče? Žali su upravi za vodu. Pozdrav, pozdrav. 29, 56, 10, Zemljače. Pa mora skinem kajušnik. Izgleda, Rudnjak neće pričati sa vam, Andrija je došao kao, znači neće Rudnjak da Markoni je došao kao, gde se, znači, Rudnjak dok napiše, e, moj Rudnjak, brate, prođe živo dok ti napišeš, e, moj Rudnjak, pa pitaj babu Dene, alo baba, mora zovem babu, ne vreti, mora zovem babu, hvala ti, hvala ti, hvala ti, dobro večer svima, dobrošao moj kanal, ne znam sad uđeš da igraš na vreme, ne znam sad uđeš i dara, o, nova frizura, pa sve su nove, dobro večer svima, dobrošao moj kanal za one ljude koji su tek sada došli. Čez 24, igramo partije na 3 minuta, da vidimo šta svira kad se igra. Hvala puno, dogovoreno, hvala ti puno, hvala ti puno. Dođi mi, ne, ovaj neće, ovaj pobegovit. Ajde, daj mi sledećeg, daj mi sledećeg, nova frizurisa. Šta vod? E, moj Dejan, evo ga, gotovo. Pa ne znaš šta se dešava, brate. Čekaj, stari, stvarno ne znaš šta se dešava, et. Stvarno, znači, pukao je, internet mi je pukao.
internet mi je pukao, sunce li mu poljubim, kad te ja budem dovatio, zato što si to uradio, to si sad uradio još par puta i nikad više, to si prijatelju sad uradio i nikad više, dobro, čekaj stani, moram da promenim ovo, znači nevjerovatno šta mi rade ljudi, nevjerovatno šta mi rade ljudi, a dobro, dobro, ajde da te poslušam, halo, da li se čujemo, ali radi ovo čudo, brati. Ali radi ovo čudo, sunce li mu poljubim, znači nevjerovatno, brate, puku internet u sekundi, jete. Znači, ne znam šta se dešava, pao stream, sunce li poljubim, tako, bam, pade sve, brate, meni, e, moj DNA, halo, dobro večer svima, da li se čujemo, da li se čujemo, ovo je nešto krizo prozite, pade stream ko plafon, ne može stream ili igla na trojku, ja bih rekao, pa ne znam, o čemu se radi ovdje, stvarno ne znam. Halo ljudi, da li se čujemo, to me zanima, da li se čujemo, vrlo bitna stvar, da li se čujemo za početak i vidimo, ideš neki play nari, biraš opseg ratinga, dobro, važi, dobro, to sam namestio, hvala, sve sam namestio, ali kako da mi piše prijatelju rating, da mi piše, vidiš, juče nije pisalo, sam celim upadim, ovakve partije smo vidjeti samo kod neke na kanalu, odlično, dobro, hvala. A Dejane, ti si postao poznata, nisi ispoštao klip sa plafonom što si obećao dok te pratilo manje od milijen ljudi, nije fair, dogovoreno rešimo. Okrenulo slabo se čuješ jer ti nisi i titul stavili, deki izloguj se pa proveri rating, dogovoreno, ajmo to da uradimo, i ja se izvinjam, izađi napolje, Mok je došao kao, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vrati, zakuca diske. Ajde vidimo šta ti kažeš. Evo vidiš, znači ne piše. Zašto prvi za 4-2-4? Zato što mnogo igram u Českom ili Čest. Dene, zovemo li se pa pitaj. Znači ja, ovo. Zašto ovo neće da piše, sunce li mu poljubim? Zašto ovo neće da piše? Pa to sam uradio. Uradio sam, izašao sam pa sam se vratio. Znači, izašao sam pa sam ušao. Znači, izašao sam, evo ulazim. Ulazim. Ulazim, znači, evo. Ulazim i sad ulazim. Evo me. Opet ovdje piše 1500, znači nevjerovatno, brate, ja igram ovdje, danima su, moj Stefan Grizi, upropastio si predeći, ovdje sam, vidiš, znači nešto nije redu, ako može mi objasniš šta je problem, evo, otišao sam play, dobro, možda treba određeni broj partije da se odigra, dobro, nije problem, i samo ovdje kliknem 3 minuta i to je trao, tako, ili ovdje custom game, vidio profilovat, kako da vidim, pa ne znam o čemu se radi, brate, evo vidiš, ovdje piše rating, sve stoji, a sve partije sve začuvano. Pa, jasno, ali dobro, nema vezi. Ajde, igramo dalje, radi. Ajde, igramo dalje. Još jednom, dobro večer svima, dobro došao moj kanal, poštovanje, kako ste radite, nadam se da ste dobro. Šta imate od sokova, pivo veliko, čekaj stani, good game, sir, pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za Lepomira Foodex, deskom pijete se ko budete letovali ove godine u Crnoj Gori, javite se meni da napravimo saradnju, molim vas da pratite me na YouTube, DTCS, na trovo.lev, također DTCS, podelite moje kanale, na što više ljudi, molim vas da me što više ljudi čuje, vidi, zaprati YouTube kanal DTCS, trovo.lev, DTCS, pivo, znači, možda treba da prođe vreme pa će se samo da se namesti, pa dobro, onda ćemo da radimo, onda ćutiš i radiš, ajmo da radimo, ajmo da vidimo sljedeći zemljaki. Welcome to stream, sir, good game, sir, Zarpa je došao kao, dođi mi zemljače, vodit ću te na more, kuvar je došao kao, ajde zemljače, napravi nam neko rolovano, dobro drži vodu, treba li da dobiješ velike rigne, da, ali vidiš da nisam, dobijem sve po 2-3, skrenuo sam s 1500, moj da je prvo, da li stvarno pitanje, da, pa ne znam, čekaj stani, drži vodu, dobro, ili ima neko streama na laksu, pa ne znam, stvarno ne znam, čekaj stani, italijanska partija, čekaj stani da odvodim, zemljaka na moooo, molim, gde ćeš prijatelju, sad si našao, Marko, gde si zemljače, čekaj stani, prijatelju, pojedem i ovde, čekaj stani, pojedem ovde, i vratim se ovde, vrati se, ne na vrati, mami, tati, imam pravo da kažem to, čekaj stani, prijatelju, mogu tu da pojedem, prijatelju, što da ne pojedem ovde, izvini, što da ne pojedem ovde, treba mi za novine, pa dobro, i vrati se, ne na vrati, nikom ništa, čist pijenac više, hvala puno, juju, rock'n'roll za kućni savjet, prijatelju, dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi da si galantan, prijatelju, samo da ti javim, čist pijenac više, čekaj, stani čučnjivi, sklekovi, izgibovi, samara se radi, molim, meni da biš oplatić, čekaj, stani prijatelju, ovo će da bude
mnogo ružan potez, ali moram da odigram. Dobro, ne vidi se njegov rating, pa vidi se zemljače, vidi se, čekaj, stani, piše sve, sunce ti poljubim, sve piše. A zašto da piše? Izvini, a zašto da piše? Čekaj, stani, zašto da piše? Da li sam ja to malo, tablu sam nekako, čekaj, stani, polako, nekako moram to da rešim. Čekaj, stani, prijatelj, ćemo to da rešimo nekako. Ne može? Neće? Nije, babi, da, malo čas, Dejane. Pa ne znam o čemu se radi, brate, meni je malo pre bilo sve dobro, ne znam o čemu se radi. Stvarno ne znam o čemu se radi, sunce ti poljubim. Ajde, vidjet ćemo sledeće partije. Vidi se samo, et. Pa kako, brate, mili, ovo? Nekako, da, sad ja vidim da se ne vidi, njegovo, a, brate, mili, nešto se desilo sa ovim. Kako se smijemo i maleni magarinja, et. Ljudi, dajte da rešimo kako se smijemo i maleni magarinja, et. Čekaj, stani. Ne može to tako. To tako neće da može. To tako, prijatelje, neće da može, et. A, izrečeno je malo pratim, dimba, et. Kako se smijemo? Prijatelji, šta je mi opet puku internet? Nije. Ošišu se u nekim pozicijama, pa šta da radim, brate? Prijatelji, uvaci za tikvu, desni poteze. Čekaj, stani, kako je to bilo malo pre sunca ti poljubim? Pa stavljeno je na čas 24, stavljeno, brate. Stavljeno je na čas 24. Razmišlja čovjek, kupio si novo veliki televizor, Dejane. Čekaj, stani, prijatelju, odigrao sam na čas 24. Kako beš ide, brate? Čekaj, stani, kako beš ide, bilo je lepo, sve super. Ajde, ponovo ću da namestimo, mora namestimo ponovo šta Reimert. Mora sve da se vidi, zemljač. Kako je malo pre bilo super, šta mu je, sam ja nešto čočno, eti. Čekaj, stani da vidim, možda sam ja nešto čočno. Sunce ti poljevim. Možda sam ja nešto čočno pre podne, eti. Možda. Deki, čuva se da se izbacio televizor kroz prozor, pa jesam, eti. Jesam, brati, jednostavno, nije mi trebalo ja kroz prozor. Ba mi, izađi napolje. Možda se kaže, izađi napolje. Hajde, ćušnja ovdje je zaspao, ovdje je ne upropastio se preuzeće, pa nemojte, čovjek zaspao, vrati, treći potre čovjek zaspao, je moj prijatelj, je moj prijatelj, stvarno ne znam u čemu se radi ovdje, je li ovi ušao na Rapid igra, pa ne znam, čekaj, stari, ovo mora da pade, Dejan, zapošljuješ ljude, pre podne, po podne, ujutri, uveče, naravno, mora da se radi, svaki dan, en put sa stream, en se ne vidi, pa šta je ovo, deki nešto, pa ne znam, brati, stvarno, sad ćete vidimo o čemu se radi. Ovo moram da rešimo, da vidimo čemu se radi. Čekaj, stani, moram da vidim zašto je ovo ovde. Ne može. Čekaj, stani, ovo ovde. Nekako je podešeno, ne znam kako, brate mene. Ne znam kako se to desilo. Ma samo smanji svoju sliku. Samo moju sliku da smanjim. Pa prijatelju, kako to da uradim? Čekaj, stani, prijatelju. Kako to da uradim? Ne može, ne mogu čak ni sliku da smanjim. To je tako napravljeno da ne mogu da smanjim sliku. Neverovatno, ne znam o čemu se radi. Juče je radilo sve super i sad da kažemo ne vidi se ime igrača, se ne vidi gore. Znači nešto nije u redu, brate. Dobro, nema da se stara, evo zdaljeti. Šta da radim? Znači moram to da popravim, evo moje ideje, moram da popravim to. Znači namešteno je nekako sunce lemu poljevim. Maleni magarinje, pa kako znaš da li gospođa, pa ne znam, good game, daj mi sledeći, ajmo sledeći, mora da radim. Radi, svaki dan, po ceo dan, samo radi. Welcome to stream, sir, good game, sir, ajde malo da bacimo neke pozicije, ti ne vidi se, ne vidi se, sunce ti poljubim, ne vidi se, dobro, tere vozi, može ovako tere vozi dalje, ti. Pa, na mjeseću ga, valjda ću uspjeti da ga namestim nekako, sunce li mu poljubim. Uvijek čovjek je da smanje poveće sliku, čekaj stani, sistemi, burge, čekaj stani, drži vodoje. Ako ne popraviš, vrati se, pa dobro, čekaj stani, moram da držim vodoje. Čekaj stani, prijatelji, vidiš, hoćeš D5, prijatelji, dođiš u Volgu, može Volga, morate stati podatke, samo reći s kim igraš. Gordin, G-O-U-R-D-I-N, 69. Pa dođi mi zemljače, dobro, samo običan čovjek, deki mora padne neki klip, pa pašti zemljače, a što da ne padne, izvini, a što da ne padne, čekaj stani prijatelju, ovde sam, pa ovde, pa prva civke ovde, znači volški gambit, žetio sam pešaka da bi aktivirao sve figure, ali čovjek nije teo da uzme, misli čovjek nije teo da uzme, sad će da prijatelj da bude mnogo brzo, lepo je, prijatelju, samo da ti javim, ovo će da bude jedno od lepših kako ja vidim je. Jeli, prijatelje, hoće ovo da bude jedno od lepših koje ja vidim. Pre podne, a prijatelje, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene.
prijatelju tu, tamo i F5. A što da ne prođe F5? Ovi da još treba da deki da ti zovem, jedin da dobiješ. Pa ne, znači nema. A zašto ide tako malo rating? Baš malo, obično ide po 200-300 poena sad. Baš ide, ali dobro, uvijek. Good game, sad tu i ovdje. Tu i visi tamo. Visi ovdje. Prijatelju, čekaj stani, mora padnu prebacivke nekako, dobro. Ne znam kako se desilo, brate, sve sam podesio, sunce ti poljubim, sada ne radi. To mi je čudno, pazi, sve sam na mjestu i sad ne radi. Ne, možda ne radi, brate. Mora da radi. Dan, po ceo dan mora da radi. Vidi ovo, brate, mene, ovi zemljakovice mene ne boju, no pojedem ovde, prijatelji, jedno. Daj, prijatelji, da pojedem, jedan trenutak za novine. Desilo se slučajno, eto, dama je četiri visi tu. Tamo je četiri visi tu u nekim pozicijama. Dobro, drži vodu, dobro. Mislim da bi Stefan, da te Stefan Kris desilo slučajno. Mislim da te Stefan Kris sabotira. E, moj Stefane, pojedem ovde, prijatelju, visiš ovde. Pojedem ovde, prijatelju, visiš ovde. A što da ne pojedem? Izvini, prijatelju, a što ja tu ne bi pojao? Treba mi za novine. Izvini, prijatelju, što ja tu ne bi pojao? Visiš ovde. Uvijek imam dame F6 da vratim. Uvijek, prijatelju, imam dame F6 da vratim. Ako bude trebalo. Ako bude trebalo, uvijek imam dame F6 da vratim. Čekaj, stani prebacivki, dobro? Mislim, dobro, pojedi. Joh, ti ćeš da pojedeš. Joh, ti ćeš da pojedeš. Tako je, prijatelju moj. Čekaj. Čekaj, stani, ovo ide ovdje da ti ne dozvolim ovdje. Čekaj, stani, prijatelju, pomogu sam, pojedem damu za dva topa i to je to. Darko Petrović je došao, kao, gde si, zemljače? Čekaj, stani, ovdje sam. Ovdje sam! Čekaj, stani, kako da ga sentiram nekako ovdje. 2, 4, 6, 2, 4, 5, prijatelju, imaš pešaka manje, samo da ti javim, dobro, ima i toga, znači, ima prijatelju, moji dobri, i toga, znači, kako se kaže, kad ti jači meni se, Kaizen je došao, kao, gde si zemljače, eno dole u kafani, moji drugovi, vino pipevaju, mene čekaju, mora dođeš na Discord, Rudnjak, zovu te ljudi na Discord, Rudnjak, da obavezno svratiš na Discord, Rudnjak, čekaj, stani prijatelju, ovaj reši da me vodi na more. Čekaj, stani prijatelju, ovaj reši da me vodi na more. Vidiš da sam malo u problemu ovdje. Visi tu, skakaću četiri, možda. Dobro, ne da čovjek, sunce ti poljevim, ne da čovjek čuljak. Pa dobro, gdje vrati se, nema vrati, dobro. Jel se kaže Discord ili Discord? Pa ne znam, sad i to ćemo saznamati. E, tako te volim, prijatelju. Čekaj, stani, kako da prebacim ja ovu figuru ovdje, a ovu ovdje, ali tako? Ova beša figurica ide ovdje, u nekim pozicijama, kako se ja razumem. Nema diskora, da, super. Čekaj, stani ovdje, pa ovdje, dobra. Darkoni je došao, Karlet. Gde si zemljače? Ovdje sam slabiji, priznam, ovdje sam slabiji. Tačno tako, ovdje sam slabiji. Ne, malo i to mnogo, tu ću da siđi i slabiji sam mnogo. Možda i nisam, pa si da ti kaže, deki, iskreno. Sad već nisam, ovo došle dvojice na vrata, dobra. Prijatelju moj, koje su ti patofnice, broj? Grka je došao, kao, gde si moj dobri zemljače? Vidi ovo, C4, D5, ću ti izađi me na vrata, prijatelju. Prijatelju, ti se mene ne bojiš izgleda. C4, to B5. Ne može. Čekaj, stani, prijatelju, prvo ovdje ću da stanem, prijatelju. Prvo ću tu da stanem pa da se dogovorimo za dalje. Prijatelju, prvo ću tu da stanem pa da se dogovorimo za dalje. Čekaj, stani, nemoj džabe, Dene, brate, mili, pa nemoj džabe, Dene. Sve možeš, Dene, da igraš, ali nemoj džabe da daješ, brati. Sve, Dene, možeš da igraš, ali nemoj džabe da daješ, brati. Vidi ovo što uradi Zemljaković. Vidi što uradi ovaj Zemljaković, sunce ti zemaljsko. Vidi što uradi ovaj Zemljaković. Čekaj, stani, pojedem ja nešto, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, višiš ti negdje u nekim pozicijama. Prijatelju, višiš ti negdje u nekim pozicijama, treba mi za majine. Pojedem nešto. Čekaj, stani, prijatelju, šah, pojedem još nešto, a, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, da razvučem pitu za početak. Gde ćeš ti da pobegneš, brate, moj rođeni? Gde si ti misli da pobegneš, treba mi za novine, vidi. Vidi ovo, brate, mene. Gde ovi ljudi nalaze? Au, dao sam tapa džabe, pivo, vidi. Pivo, zemljače, pivo i to veliko. Sad ti igraš, malo prijatelj. Ajde ti malo igraj, vidi. Znaš kako se kaže, ajde ti malo igraj, vidi. Ajde ti malo prijatelju igraj. Čekaj, stani ovdje, remi, prijatelj. Remi, napora se spremi. Remi. Čekaj, stani, ovdje sam. I padim iz zastavice. Good game, sir. Nevjerovatno, dam topa, brate. Dam lovca, džabe.
totalno dobijene pozicije, Good Games, totalno dobijene pozicije da čovjek nema leba da jede, ima mnogo kilograma manje, ja mu dam, brate mi, e, moj den, e, moj den, Good Games, Good Game. Dobro, znači, dam lovce džabe, brate. Vidi, ovo šta radiš ti, prijatelj, prijatelj, šta radiš ti, prijatelj, igraš 6-6, G6, prijatelj, ovo ću da te vodim na more mnogo brzo, ako se ti slaže sa mnom, a? Vidi, ovo šta igra čovjek, čudno igra čovjek je. Pivo, pivo, mi volimo pivo, o, čekaj, stani, prijatelju, ne možeš ti tako tu poziciju da igraš, bar moje mišljenje, ne možeš tu tako poziciju da igraš. Sad ćemo da saznamo da li možeš tu poziciju tako da igraš. Dobro, pojedem još jednom, ne razumem, ali dobro, shvatit ću jednom da leti. Ok, nije došao, kao, gde si zemljač? Mu što ne bi pojao ovde? Prijatelju, što ne bi pojao ovde? I što ne bi pojao ovde? Sve da račistimo celo tablo, otvorena H, otvorena G linija, e, moj prijatelj. Prijatelju moj, koje su ti patofnice, broj? Prijatelju, ovde će da zagrmi mnogo brzo, veri ti da kije, dobro, drži vodu. I G5, prijatelju, ću G5 da ćušnem, vidite. Ne daš mi da ćušnem G5, čakaj, stoni prebacivke nekako. Čakaj, stoni prijatelju, ovde sam sa idejom topka 1, dobro, ovo je zmaj, i su joj nigde na igri, padar. Čakaj, stoni, vidi ovo. Čakaj, stani prijatelju, vidi se čovjek nađe, vidi se čovečuljak nađe, sunce ti poljebi meti. Goran Got je došao na kanal, pa gde si zemljače, sunce ti zemaljsko, nema te da se vratiš. Gde si moj zemljače, dobri, kako si, šta radiš? Znači, ako se kaže, nadam se da si dobro, eti. Ovde sam, ovde sam! Dobro večer, nadam se dobro, nema te da se vratiš. Čekaj, stani prijatelju, vidiš da mi ovi pravi probleme, pojedem ovde, i topka 7 predaš odmah, tako. I topka 7 predaš odmah. Dobro, jesi popalio se po kući? Pa malo, malo, pomalo, ti mi uze srce i sve ostalo, pusti cecu. Stefan Kris je došao, kao, evo ga nemirni, evo ga problematični. E, moj Stefane, e, moj Stefane, e, moj Stefane, može remač, može remač. Gde si zemlječe, kako si, šta radiš i šta sad, prijatelju, nema bežanijevca je markite. Dobro, nećeš, dobro večer, kako si zemlječe? Pa evo, zemljače, iskreno radim, brate, radim, zemljače, kao dragstor, radim, radim, zemljače, kao dragstor, brate, svaki dan, po cijel dan. Evo, gotija, prva metlegena. Ne znam zašto se ovo desilo, sunce, čekaj, stani, se kaže, da izađem napolje, čekaj, stani, da izađem napolje, da vidim o čemu se ovde radi. Zašto mi ovo čudo pravi problem? Nešto me zezove, čez 24, jel ide Kris kod tebe na časove? Pa bio je Kris kod mene na časove, ali je pobegao preko Ibarske, ne znam zašto. Pobegao, pa nema što govoriti. Da se kaže punjena paprika ili punjena tekvica. Nikad nisam znao kako se kaže sunce da je poljubim. Čekaj, stani, log out. Čekaj, stani, da izađem, da uđem. Čekaj, stani, jedna scena, druga, treća scena. Ovo je, e, ova scena mi treba. Valja, to, to, zašto? Sada, dobro, sad si našao da streamuješ. Da si zemljače, sunce ti zemaljsko. Kako si, što radiš, nema te sratiš. Čekaj, stani, da vidimo zašto se to poremetilo, sunce li mu poljebim. Zašto? Dobro, Good Games, da treba zdalje. No, Ivanović je došao, kao, gde si zemljač? Ovo, brate, napadaju me sa svih strana, odavde, odavde, odavde. Čekaj, stani, drži vodu. Dugo si od... E, tako samo da... Welcome to stream, sir, Good Games, sir. I opet se ne vidi, brate. I opet se ne vidi. Ma nema veze, vozit ću te na more, vodit ću te na more, sve do Crne Gore. Ede, prijatelj, vidimo što igraš ti, dobro? Malo dole tablisu, ne može, jednostavno ne mogu. Jednostavno ne mogu, vrati mi, ne mogu, rudnjak, nemojte baciti drli kamenje, hvala. Čekaj, stani, ovde sam, čekaj, stani, mogu ovde malo da, op, čekaj, stani, sam pomaka. Čekaj, stani, malo da, ne može, jednostavno ne može. Dobro, jednostavno ne može, dobro, vidio sam na TikToku kako vodiš velomajstora more Fudexom, pa to je najnormalnije, pa to je prijatelje najnormalnije. Dobro, dovodim ljude na more, vodim ljude na more, vodim ljude na more. Prijatelju, Volški Gambit, ako pojedeš sa pešakom A6, ako pojedeš, tako ide ovo, ako pojedeš ovako ide ovo, ako pojedeš ide ovo, ovde sam, i šta sad, i ovde sam. Sad se prijatelju vate za tikvojete. Tikvice, tikvice, navali narode. Molim me, što ti kažeš? Pratim tu da pojedem. Dođi gdje je. Pozdrav za sve ljude, poput mene, pozdrav za sve. Skakače 4, dame 4, LF5 i pojedemo, tako. Skakače 4, dame 4, LF5, baciš uđe obradno. Dobro? Dođi da ti uzme meru, veruj meni, starome Schneideru. Pivo, u, lepa je. Čekaj, stani, sve su lepa, sunčni poljeni, čekaj, stani, sve su lepa, pivo. Čekaj, stani,
sve su lepe. Sad ti našo sviraš, sad ti našo sviraš kad radim prijatelju, radim prijatelju, radim je. Molim Zemljače, šta ti kažeš je? Šta ti kažeš Zemljače? Moram da radim prijatelju, moram da radim je. Šta ti kažeš? Zašto hoćeš da mi pošalješ? Dobro, važi, pošalji. Pa pošalji prijatelju i treba da pošalješ. A što da ne pošalješ? Gde noću da radi dalje što večeras? Kad ja budem dovatio pa ćeš da vidiš je. Ima pro... Tu na Google gde se otvori čas da... Da, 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 dogovoreno, važi, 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 hvala ti, hvala ti, hvala ti. Važi, ajde, vidjet ćemo, rešimo. Čekaj, stani, vidiš me napade svi, svi strana. Čekajte, stanite, ljudi, bre, polako, ljudi, polako. Vidiš da mi će da me vodi na more, sve do Crne Gore. Zašto ti ne uzim margarinje damom? Pa zato što bi ga vezao odavde, pa bi visio ovaj ovde. Prijatelju, zato što bi ga vodio na more. Zato je, zašto da ga ne vodi na more? Izvini, prijatelju, što da ga ne vodi na more? Čekaj, stani, možda ću ovde, pa je šest, možda ću što nemajte. Da ću što mu, pa visi top, dobro? Jer bio tata danas, nije prijatelju. Prijatelju, rekao sam, malo ćemo da igramo na čest 24, nećemo, da kažemo, igrati na čest komin ili čest. Znači, malo igramo, malo promjena. Ma promjena.com, prijatelju, promjena.com. Luster ovde, dobro? Branđula je došao gal, da si Zemljače, eno dole u kafani, moji drugovi. Visi tu, visi tu, visi tu. Ajde, prijatelju. Polako, prijatelju, pakuj se za more, vodit ću te na more, sve do Crne Gore, dobro? Nije četvrtkom, pa nije četvrtkom Title Tuesday, on je petkom, obično je petkom, obično je petkom. Čekaj, stani, vidimo šta ću da igram prvi potis. Čekaj, stani, prijatelju, izedi Dejane, dobro? Pa ti kasni sunce ti podljubim, pa kasni nije platio pivo. Tako je, prijatelju, prijatelju moj, daj mi džabe, prijatelju, prijatelju, nemoj sad da sviraš. Šta si, ko je uplatio? Stefan Janković, PayPal, 5 dolara. Tako Jankoviću, good game, hvala ti puno, Zemljače, na donaciju 5 dolara. Gde si ranije bio, gde si ranije bio, sunce ti podjebi me. Sad si našao sviraš. Nećeš, dobro, good game, sad tere vozi dalje. Tere vozi dalje. Kako se ovo desilo? Desilo se slučajno, eto, najlepše s tobom prođe, leto. Ćao ti, Matiću, sad si našao sviraš. A ovo, brate, napadi me svih strana, eto. Jimmy je došao, gledam, gde si Zemljače? Čekaj, stani ovdje nešto, neko je ponudio nešto. A ja nisam vidio, izvini Zemljače, radim, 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 dobro, treba izdaljeti, dobro, ovo je, dobro, mufi, i tako dalje, došao kanal, gde si Zemljače, eno dole u kafani, moji drugovi, a ovo, brate, napade me sa svih strana, čekaj, stani, vidite, ajde Zemljače, sviraj sam ti, veliko postrijem sad, good game sam, dođi mi Zemljače, ajde, prijatelji, igre, da vidimo kako igraš, neke pozicije, hoćeš opet da ponovimo istu, piši, piši, a, nudi, koliko nudi? 3 miliona, zamišlja. Čekaj, stani, ćeš opet isto. Deki, je li ovo put do? Pa saznaćemo vrlo brzo. O, Gaci je došao kao. Saznaćemo vrlo brzo da li je put do. Da vidimo put dokle. Dokle, pa do Novog Sada. Do Vranja. Grić, grić. Želite mi pašake da bi aktivirao. Da kažeš, figurice po Ibelini. Dobro, i sad će da bude. Lepa je ko san, a ima i stan. Vidi kako zmaj radi. Vidi, prijatelju, kako zmaj radi. Ne znam da sam ti pričao sa zmaja, sad ću ti pričao, ne brineš. Ništa ne brini, da mi sa ovde, a top ovde. Kako peš ide, da mi sa ovde, a top ovde. Jel ovo Benoni, Volški gambit. Ovo ti je, prijatelju, Volški gambit, prvi deo. Prijatelju, ovo ti je Volški gambit, prvi deo, pre podne do 2 sata. Molim? Čekaj, isto nije ovo ide ovde, koliko se ja razumem. Koliko se ja razumem u neka drva, ovo ide ovde. Gde si, Zemljače, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Nikad nisam vidio ove sisteme. Pa ovo se zovu, nosi me, vodi me, idem preko zemlje Srbije. Čekaj, stani, dupliranje topova, et. Čekaj, stani, prijatelju, dupliranje topova. Ima pravo to da kažem, et. Dođi, prijatelju. Prijatelju moj, vodit ću te na more. A što da te navedem? Iju, sunce ti poljubim. Uau, prijatelju, ja si se zgrčio, prijatelju moj dobri. Stvarno si se zgrčio, dobro, čari vozi dalje. Srki je došao, gde si Srki? A, si se zgrčio, Volški gambit kad neki igra protiv. Ne možeš tako govoriti, sunce ti poljubim. Sad si našao da nudiš, šta nudi? Čekaj, stani da vidimo, tu, pa prema cifke. Znači, se idejam ovde, dobro, se idejam ovaj ovde, ovaj ovde i ovaj ovde. Ako mi dozvoli. Ako te upita neko... Šta sam ti bio ja? Joj, vidi, lepa pozicija. Baš je lepa. Sve su lepe, sunce ti podljubim, ali ovo je baš lepa. Što bi se rekao, je baš ubava pozicija.
dođi kod dekija, vodit će te deki na more. I čuštim C4. I čuštim Dene C4, zapali celu tablu Dene. Prepodne. A što da ne zapalim tablu? Izvini, a što da ne zapalim tablu? Čekaj, stani i drži vodovet. Gde si deo četiri, kako si straviš luka? Gde si zemljači? Hoćeš da promenimo to drvo, prijatelju? Neću da menjam to drvo. Kažu, vlasko stila, kad zakasnem posao, kaže, bukvalno mi se stilo odmah. Kaže, pokvario mi se stilo, odmah svi poveri, pa naravno. Pa to je istina, šta ti kažem. To je istina, prijatelju. Možda sam treba F5. Možda sam, prijatelju, treba F5 kad pojedeš, visiš tu u nekim pozicijama. Aj, prijatelju, da promenimo neko drvo. Goti, ajde na stream kod nas. Kako na stream, sunce ti poljubim, pa ja radim stream, sunce ti poljubim. Ali ima još neko da radi stream, e? Čekajte, stanite ljudi, ali ima još neko da radi stream. Sajđija, tu, pazi, tu visi ovde. Čekaj, stani, prijatelju, tu, o F5 visiš ovde. Prijatelju, hoće F5 da visiš ovde. Na stream Discord, kad ja budem dovatio, zemljače, kad ja budem dovatio. I jednoga dana želit će mnogi što me više nema. I F5 tiku, dobro? Da ti ja budem dovati. Gde si zemljače? Pa gde si, evo radim zemljače. Pa gde mogu da budem, radi kod Darkstore. Gde je Delić? Ne znam gde je Delić. Može ga zovemo da ga pitamo. Deliću, gde si Deliću? Gde si zemljače? Evo radim, brate, mene radim. Kao manji Darkstore radim. Sunce ti poljubim, radim kao manji Darkstore. Čekaj, stani. 245, 245, ali vodit ću ga na more. Dobro? Gde si zemljače? Kako se pojedemo ovde, prijatelju? Prijatelju, što da ne pojedemo ovde, prijatelju? A što ovde da ne pojedemo? Čekaj, stani, prijatelju, da držim vodu dok majstor jode. Dobro, deki, ne daj da ti uzmu, ne daj im da, da idu na taj disko. Dobro, ko je to stream da stižem kod deki da budem, da. Pa neki disko nešto pominja, otkud znam, nude nešto, pitaj Boga što nude. Pitaj Boga što nude, čekaj, stani, pojedem ovdje. Dobro, gde si zemljače? Gde si zemljače? Šak ti je prijatelju, šak ti je prijatelju. Pa nije mi ništa, dobro, treba izdaljeti. Nije stream disko, pa disko ili stream, znači, odluči se, prijatelju. Odluči se, sunce ti je prijatelju. Čekaj, stani, pa lako, problema sam ovdje. Čekaj, stani, prijatelju, problemu sam ovde, E5, možda ti ćušnem E5, ne smiješ da pojedeš. Ne smiješ da pojedeš, sunce ti, ne smiješ da pojedeš. Dobro, kako si dolazi do tamo, zemljače? Inače, vlasim diskada je Veljanov. Dobro, odu da kupim drvo. Odu da kupim pivo, zemljače, čuti je. Runjik, nemoš da govoriti. Dobro, slobi je došao, ali gde, zemljače? Čekaj, stani, prijatelju, malo sam u problemu ovde. Čekaj, stani, vidiš da će da me vodi na more. Vodit će me na more, sve do Crne Gore. Čekaj, stani, moram da ga isfintiram nekako. Slobi je došao, ali, prijatelju, ovog si prevideo. Prijatelju, ovog si previdao, čuti ovog nije video, čuti nije video, et. Goti samo skreni levo, et. Goti samo skreni desno, goti skreni desno kod svatkoj pijace, goti. Čuti, dođi mi zemlja, če, čuti moramo svinom jedan Mirka, čuti moramo svinom jedan Mirka, a Bog mi Slavka odavde jedan. Čuti, de prijatelju, de, prijatelju, de, sad su vati za tikvu, tikvice, tikvice. Čekaj, prijatelju, ovo ću ti zedeme. Čekaj, stani, prijatelju, ovo ću ti zedeme. Kako da ga svinteram ovde? Ovde sam, ovde sam, ovde sam, ovde sam, čuti, ovde sam. Čuti, ovde sam. Gde, prijatelju? Idu dvojca, idemo i maleni milojca. Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, prijatelju, nekako da mu svirnem jednog Mirka, sunce mu poljubim, da mu svirnem jednog Mirka odavde. Gde? Tako je, prijatelju, za tekvu su vati. Vidi ovo, brate mili, ovi se ne boje, ovi se ne boje. Ko se boji Vuka još, tri za groš. Čekaj, stani, prijatelju, ko se boji Vuka još, tri za groš. Se tako to kaže kod vas u kraju. Ko se boji Vuka još, tri za groš. Čekaj, stani, prijatelju, gde si krenuo, prijatelju, gde si krenuo? Hoćeš kod svetkoj pijace, ovde jedan, ovde ću ti svirem jedan. Ovde, bep, vidi ovo, et. Vidi ovo, sunce ti poljubim, kad moram da mu ja svirnem jedan, kako me Bog dao, da mu ja svirnem jednom Mirka, Bog mi Svirka, Bog mi Slavka. Čekaj, stani, ovde i ovde, dobro? Evo sad ja večeram je, sad si našo da jedeš je, sad si našo prijatelj da jedeš, a mene ne zoveš, good game sir, good game, dobro? Ljudi puče internet 40 minuta, su ti poljeviti, pa ne znam zašto je, pa ne znam, pešačka je, pešačka sa mnogo pivnica više, good game sir, i neće čovjek više da igra, dobro? Halo, da li se čujemo se, dobro, kako se stradite, što ima novo, što zašavajte? Nema vas da se vratite, i šta ti kažeš, nemojte da bacite drvi kamenje, 250.000 su ti poljeviti. 250.000 sunce ti poljubim, to je mnogo, što je mnogo, mnogo, eti. Kako se ovo desilo, sunce ti poljubim, kada ja budem dovatio, pa narolovano. Čekaj, stani, možda se popraviti, možda se popravi. Halo, da li se čujemo, dobro, ja svima, kako se stravite, šta ima na ovo, šta se dešavite? Ili ima lize na tom sajtu? Sve se plaće ovde, prijatelj, ovde se prijatelj sve plaće.
Ovde se prijatelji sve plaća. Hoćeš nešto, mora platiš. Ti, jesi to ceo, često kao odveno more, dobro, 250.000 nasa nema, da, što ne strimaš, zato što sam dosta, rekao ću da promenim i to je to. Welcome to stream, sir, good game, sir. Hoću da promenim malo i to je to. Zid skanje došlo, ali 10 znači. Znači jednostavno hoću da promenim. Mnogo sam bio na Českomu, mnogo sam bio na Ličesu, mnogo jednostavno ovde, hoću ovde malo da vidim kako ljude vodimo na more i to je to. Naprobamo da vidimo šta se igra, kad se igra, zašto igrati. I prijatelji, ćeš igraš, nećeš. Dobro, Dušan, backlight i tako dalje, Dušan kada. Dobro, nećeš prijatelji, daj mi sljedećeg protivnika. Daj mi prijatelju sljedećeg protivnika. Halo, da li se čujemo? Welcome to stream, sir, good game, sir. Dođi mi zemljače. Da, samo momentalni otkaz. Pa 2000, došli smo do 2000. Došli smo, prijatelji, do 2000, sunca ti poljubim. Čekaj, stani, francuska obrana, Neki menja dres, nova firma je. Pa dobro, et. Kokamo kokice, čekaj, stani, francuska je 577, dobro? Vidi, ovo sunce ti poljubim. Hoće čovjek da me vodi na more, et. Ovi reši da me odvede na more, čekaj, stani ovdje, dobro? Inače, da, pa dobro. Čekaj, stani ovdje, moram da držim vodu, prijatelja. Čekaj, stani, prijatelje, moram da držim vodu, dok majstori odu. Vidi čim je uzo čoveke. Vidi ovo što je odigrao čovek čuljak. Dobro, drži vodu i lako došao do 2000. Lako, znači sam došao do 2000. Lako. Kako lako? Uplata na račune. Neko je nešto uplatio. Čekaj, stani, neko je nešto uplatio! Sunce ti poljubim, ko je to uplatio i zašto je uplatio? Čekaj, stani da vidim kako da vidim ko je uplatio i koliko je uplatio. Hvala. Čekaj bre, ljudi, stanite, neko je uplatio nešto. Čekajte, stanite, ljudi, neko je nešto nudi. Koliko? Čekaj, stani da vidimo, prijatelju, koliko je, neko je ponudio nešto. Uplatio ti neko more? Jaj, neko mi uplatio more! Neko je donirao mnogo zemljače. Hvala ti, zemljače, na donaciji. Do neba ti hvala. Deki na ovoj platformi igra, da. Pa, dobro, te nema zadaljati. Hvala ti, zemljače, hvala ti kogod osi, hvala ti da neba, na donaciji. Hvala ti, neba. Jer mogu da budem zadužen za finansiranje? Može, vidite. Može, zemljače, sve može kod mene. Čovjek sa srca, dva, molim me, verite to. Vidi ovu ideju, velika rokada je. Neka gospođa, pa možda bude gospođa. Što da ne bude gospođa? Izvini, mogu da pitam, što da ne bude gospođa? Čekaj, stani, prijatelj, vidiš da sam u problemu ovde, iskreno ti kažem. Ovo mi se sviđa ovde. Dobro, deki si učio šake snige na početku karijere, pa može da učite, ali obavezno čovjek bez, to smo složili, da nije baba, ne znam. Hvala puno za mjeć. Deli me po pola, meni je 80 i bilo je. Ma možemo, sve možemo. Prijatelju, sve može, znaš kako se kaže, prijatelju, sve može. Čekaj, stani, prijatelju, daj da promenimo celu tablu, se kaže. Deki, mora ćeš knjivoviđu, da bismo uplata stiže. Kamo sreći da mnogo uplata da stiže i treba da stigne. Što da ne stigne? Izvini, prijatelju, a što da ne stigne? Fem čašić papirlata, jedna dole kafone, moji drugovi. A što da ne stigne? Čekaj, stani, neko je mnogo uplatio. Neko je mnogo uplatio, sunce ti boljivim. Hvala ti, zemljače, hvala ti za dane. Čekaj, stani, mu svirim ove. Ovo će da bude lepo. 650 ljudi na streamu, samo, bilo je po 2000. Bilo je, prijatelji, 2000, 3000, 4000, 4000, tako dalje. Tako je, prijatelju moj, jedi, prijatelju, nemoj da si gladan. Prijatelju, vodit ću te na more, prijatelju. Čekaj, stani, ne promijenu neko devo. Dobro, šta bi sa ženitbom? Pa ne znam, u subotu rijavili su. Gde si, deki, gde ti je čašelj? Pa nema čašelj. Mirkoni, došao me zaprati, hvala ti puno. Nema čašelj, nesto u akciji. Ćuti, sad ti našo da nudiš. Čekaj, stani, vidiš da sam u problemu. Vidiš da stojim ko luster u radenji. Losteri. Visiš to, prijatelju. Visiš ovde ko luster, visiš, prijatelju. Ako smem da kažem, vidite. Niki, gde si zemlja? Če, pivo! Smem da naručim pivo jedno i to veliko, izvini. Prijatelju, dobra frizura je, pa za sve pare, 250 dinara, prijatelju. Prijatelju, dobra frizurisa za 250 dinara, pa sve nisam imao više. Sad ti kažem. Dođi ko deki, ja pivo. Što je ovo čet kasni jednu minutu? Pa nisam ja kriva, zašto kasni? Izvini, prijatelju, zašto da ne kasni? Prijatelju, ajde malo donacije podrške za našeg dekija. A ko je to rekao? Ko je to rekao da mora da se pomogne? Hvala puno, Stefan Kris, hvala ti puno, zemljače, na donaciji od
da kažemo $5 plus ovo plus ono plus ovo, imam pravo da kažem plus ovo i plus ono. Čekaj bre, stani, moramo ovdje, dobro, gde si dalje došli, gde si zemljače, kako si, šta radiš, gde si Arkan, gde si zemljače, čekaj stani da vidimo neke pozicije, čekaj prijatelju, visiš ovdje, čekaj stani, vidiš da će da me vodi na more, moram da mi sintiram nekako, čekaj stani prijatelju, ovog lika moram da sintiram nekako kako me Bog dao, dao me Bog, prepodne me dao Bog, čekaj stani, moram da mu svirim ovdje, šak tu i pojede ovdje, e moj Dejane, čuti pa ne vidi, čuti pa zemljak ne vidi, čuti pa zemljak ne vidi, sunce ti poljubim, čuti pa zemljaković ne vidi. Čekaj stani, dobro, kad bacamo drvlje kamenje, kad bacamo drvlje kamenje, pa za neki dan, prijatelju, za neki dan će da bacimo, a što da ne bacimo, prijatelju, a što da ne bacimo, čekaj stani ovdje, čekaj stani, malo sam uplatio, uplatio sam, da, tamo nema provizije, pa naravno, tamo nema ništa, et. Moram da, da, nisam bio redovan, pa mora platiš 10 vapa, prijatelju, bar 10 vapa mora platiš, šta 10, 20, minimum, sunce ti prijateljsko, bar 20 vapa. Šta je to za tebe 20 vapa? Ništa. Dođi. Pojedem ovdje, prijatelju. Ne, pojedem nešto sunce ti, prijateljsko. Vidi ovu poziciju, ovdje se jede ko na slavi, brate moje rođine. Čuti, moram da ga vodim na more. Čuti, moram da ga vodim na more. Čekaj, stani prijatelj, moram da ga vodim na more. Vodit ću te na more. Tako je, prijatelj, jednog će kafani. Uvijek prijatelj, jednog će kafani, pa da igramo dalje. Da! Vidi ovo, vidi ovo što nađe čovječ uljak, brate moje rođine. Sad si našao da nađeš. De, ovo izađe na vrate. Ovaj će ti izađe na vrata kako ja vidim sunce ti poljubim. Ovaj će mnogo brzo ti izađe na vrata. Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, malo sam u problemu, izvini prijatelju. Malo sam prijatelju problemu ovdje. Čuti! Dođi, da ti uzme meru. Veruj meni, starome Schneideru. Vodit ću te na more. A što te rađe, zašto da ti ne vodim na more? Izvini prijatelju, zašto da ti ne odvedem na more prepodne? Je li prijatelju, čekaj, stani ovdje. Čuti, moram da ga isfintiram nekako kako me Bog dao. Dao me Bog, prepodne. Me dao Bog za neke pozicije. Pre podne me dao Bog, sunce ti poljubim, čekaj stani drži vodu dok majstori odu. Vidiš šta pojede čovjek, sunce ti poljubim, vidiš šta pojede čovječuljak. Čekaj stani ovde i ovde i ovde. Odmah sine moram da ga vodim na more, moram da ga odvedem na more. Čekaj stani prijatelj, gde sada mi padne? Prijatelj, gde sada mi padne? Pa, dublje tasere, good game sir, izvini malim, dobro? Deki da bacimo drvlje, ne. Esto, ona se došla kada, deset inače. Ajmo zemljače, zemlje, Mihajlo je došao kao, welcome to stream, sir, good game, sir, dođi mi zemljače, pivo, Dene, muči se na 2000, šta će biti sa 3000, tebe kad budem dovatio, zemljače, kad te ja budem dovatio, pa ćeš ti da vidiš da li se ja mučim ili se ja, a što da se mučim, a što da se ne mučim, čekaj, stani, vidiš da je radio Zemljaković, čekaj, stani, zemljače, vidiš da se mučim na 2000, vidiš da se mučim na 2000, sunce, pa igram, nemače, borim se. Ovdje je borba sunce, ti bolje. E, moj Dene, šta ti radi ovaj Kris? Vodi me na more. Pitam se da li ovi ljudi misle da si ti mašinerija, eti. A što on može da misle? Bude im sumnjivo? Pa ne znam, eti. Saznat ćemo vrlo brzo. A što da se ne mučiš? A što da se muči? Na tri ljudima da moli da najde neka gospođa. Vodit ću te na more, gospođa. Očekaj ste ne prebacivke. Finte telam, dobro? Ko je skoro večeras Dene? Ne znam, će vidimo na kraju, će vidimo. Vodit ću te na more, dođi mi prijatelju moj. Molim me, ima i ovoga. Vidi ovu poziciju. Ima ovoga, ima i onoga. Čekaj, stani ovaj ovdje, dobro? Skoro je sve zeleno. Deki, da li ti znaš kakve partije ste igrali među fanova posle streama? Ne znam, a što da znam? Kako da ti, a kako ti sam da pojedeš celog konja? Pa ne znam. Meni da biš uplatio sam plafom. Bam! Čekaj stani, prijatelji, da zamenimo neko drvo. Ako se ti slažeš, sad idemo ovdje, dobro? Idemo, Dejane. Čekaj stani ovdje, pa finta telom ovdje da proradi zveri. A što da ne proradi zver? Uću skakač B5. Pojede. Prijatelji, da promenimo neko drvo. Mika je došao, gdje si zemljače? Neki li potrebno vozačke za stijelo, pošto se samo gura? Ovo je dobro, ovo moram da utefterišem. Da li je potrebna vodačka dozvola za stila, pošto se samo gura? Samo ti zezaj zemljače, kad te budem dovatio, pa na podešće vapa, šta 10, da ima 20. Kristofa zvano ovaj DT upalio ringle. Pa dobro, čekaj stani, pojedem i tu stanem. Čekaj stani, prijatelju, pojedem i tu stanem i baciš u džubre, mnogo brzo. Prijatelju, baciš u džubre. Ako nije potrebno, kupit ću ja sebi stila, neko može da prati modu,
a ja nemam para ni za vodu. Čekaj, stani prijatelju, a što da ne pojedem? A što da ne pojedem? Čekaj, stani prijatelju, što da ne pojedem? Tu i tu i igramo dalje. Dođi, da ti uzme meru. Veruj, meni, stara nešna ideru. Joj, bit će lepa, Lukići. Vidi ga, taksista, moj maleni na vrata. Taksista, prijatelju, taksista, moj maleni na vrata će da izađe. Mnogo brzo će da izađe. A što da ne izađe? Codi stari, došao ga, gde se zemljač? Jeli, prijatelju, a što da ne izađe? Treba mi za novine, što da ne izađe? Vidi ovo, brate, meni. Ovo ko se boji, vuka još, tri za groš. Znaš kako se kaže, prijatelju, ko se boji, čekaj, stani, ko se boji, vuka još. Pojedem i tu visiš ovde. Al' tako? A što da ne pojedem? Jel' istin da je leka i lepa ko stan ima i stan? Lepa je ko stan, a ima i stan. Ja gledam, znaš kakva stančoga, sunce ti poljem. 140 kvadrata kod Vuka. Pazi, 140 kvadrata tu negde kod Vuka. Čuti! Ju, hoće da mi svirne jednog Mirka, Svirka i Slavka. Pojedem ovde, pojedeš ovde. Šah tu i Bežanija kraj Beograda. Dobro, sad će padne Bežanija kraj Beograda. Dobro, molim. Jel' istina, deki, da ona ima sve, ti nemaš ništa? Pa istina, prijatelju. Čekaj, stani, vidiš da ovaj zemljak mi pravi probleme, sunce mu zemaljsko, ovaj će ti izađe na vrata, čuti? Jesi čudi, da. Čekaj, stani, bre, polako, prijatelju. Samo polako, prijatelju, mora da izađe na vrata. Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da sam u problemu. Takni me, takni, ode, pa je raja vlajena, vidi ovo. Sad ću da ti, prijatelju, pokažem zašto sam doktore, ajde, reci šta mi je zaljubljena glava. Ne može da spa. Zakucu diske. Sad su vati za tikvoj. Gricko, nisam vidio, prijatelju. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Princip je došlo ga, gde se ljenjače, može remeš? Prijatelju, može remeš, reći da pežiš u cijel market. Hoće da igra, to mi se sviđa. Hoće da igra, sunce ti paljevi. Dođi kod deki, ja, prijatelju. Ej, vidimo šta će da igraš, treba mi za namjena. Dobro, francuska odbrana. Opet E5 varijanta. Skakao čovjek D7, dobro. Pa gde si DNA? Zašto nema danas tatata? Pa nema, je gori deo table, nešto isečem, pa ja sam ga skratio. ne znam zašto, juče je bilo dobro, stvarno ne znam zašto, iskreno je, juče je bilo sve super, sad odjednom ne radi zemljač, pa neće da radi. Čekaj, stani, prijatelji, vidiš da mi ovi pravi probleme, čekaj, stani, polako, ovo smo mi malo preirali, dobro, mile, mnogo kuburim s tebe. mile, okani se šljive, mile, okani se šljive, čekaj, stani, rokade, dobro? Gospodjo, može viskić, meni to su mi primjer, da, iz njega žmiri pisa po kući. Čekaj, stani, bre, prijatelju, vidiš da imam probleme. Vidiš, prijatelju moj, da imam probleme. Prijatelju, kako, polako si nalko. Čekaj, stani, pojedem. Da račistimo, prijatelju, ti ja celu tablicu množenje. A što da ne račistimo? Čekaj, prijatelji, što da čistimo? Deki, popali su sve pa kući. Sajt je pao! Kako sajt je pao? Jeli, prijatelji, što je sajt pao? Čekaj, ovdje sam pogrešio. Čekaj, prijatelji, ovdje sam pogrešio. Deki, popali su sve pa kući. Ma nisam, zemljače, nisam. Nisam, zemljače, vidiš da me vodi zemljak na more. Previdao sam pijonca, sunce ti poljubi. Prijatelji, previdao sam pijonca. Ne, moj Dejane, previdao sam pijonca, dobro? Samo plafon, ba, mora padne plafon, jer kao prijatelju, vidiš da je prijatelju, mora padne plafon ovde, vidiš da sam totalno izgubljen ovde. Moj Dejane, šta sad igram, eti? Šta sad igram, ajde, terevoj zdalje, Oliver Netković, te ne snedi, no može ovo dole da se piše, da bude samo istan, pa ne može, ne znaš šta zašao, vrati. Stvarno, ja mi znam, money, Goti je donirao $10, hvala ti zemljače, na donaciji od $10, pivo za čoveka, sad ti našao da siraš, hvala ti puno zemljače, do neba ti hvala, hvala ti za dane, hvala ti za ne, ti pivo. Ne vidimo što će ovdje igre, vidi ovo, brate meni, čekaj, stani, otvorim, a što da ne prođe, čoda, 9-2, došao ga, 10 zemljače, čekaj, stani, prijatelji, što da ne prođe, čuti, sad ti našao da siraš, čekaj, stani, moram da mu svirim, ili Mirka, Svirka, Slavka, ako mi dozvolite, SG5, možda ovde, možda prijatelju, tu pa ovde, možda nekada mu sviram nekog Mirka, možda nekog Mirka i Slavka, možda tu pa to nekako da se prebaci. Ajde vidimo da li će uspjeti. Ajde vidimo, prijatelju, da li će uspjeti da se prebaci. A ne daš mi da se prebacim, zemljače moj dobri. Ajde ovde, možda ću tu, ali ima tu. Ne da mi zemljaka, F5, možda F5, poješće na E5. Dobro, da si zemljače, dobro reče, kako ćeš traviš.
Повече вземах на F5, ali imam top F5, ima dama E3. Dimba, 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 tumba, tumba, tumba. Dimba, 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 tumba, tumba, tumba. Oliver Nedeljković, zapamtite to ime. A što da ne prođe? Zato što mi je ponudio mit. Ma šta kažeš? Ma šta kažeš? Vidiš da ovaj zemljak igra neke pozicije, sunce mu zemaljsko, vidiš da ovaj zemljak igra neke pozicije. Čekaj, tu, tu i visi ovde. Čekaj, ste mi državali, dobro? Gde su Veljanovi, ne mi godinama, ne znam gde su. Gde si? Hvala, hvala, hvala. Nikola je došao, gde si zemljači? Goran Goti, zapamtite to ime. Zapamtite to ime! A što da ne prođe? A što Goran Goti da ne prođe? Čekaj, stani ovde, dobro? Večeras čas Francuskog, ne znam, ovaj čas sistemi Burgije drži prži, prijatelji. Čekaj, stani, vidiš da je ovaj sumnjiv, za sve pare sumnjiv. Sunce li mu sumnjivo si? Malo, prijatelji, odvrno ringlo, a? Jeli, prijatelji, malo si odvrno si ringlo, malo. Malo si odvrno ringlo. Malo je, pazi, kad ne mogu futbola pipnem, brati. Pazi, ovde je nešto čudno, kod ovog lika to potpisujem. Pazi, ovde je nešto čudno, kod ovog lika to potpisujem, sunce ti poljebim. Vidiš da sam u problemu, prijatelju. Vidiš da će čovek, pojedim ovog, brate, pa makar plafon padajte. Prijatelju, poješću ovde, pa makar plafon padajte. Plafon, bam, pade plafon. Rade znači ringle, sad ćemo da saznamo da li je ringle ili nije. Tu se nađeš da pitam kako zove te igra, preko koje igraš. Sajt. Sajt se zove Chess24, prijatelja. Sajt se, prijatelju, zove Chess24. Dan je došao na kanal, mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu, moj DNA. Tako se kaže, moj DNA. Čekaj, stani, moram da ga pita, pitaju me u mom kraju. SF3 nemaš, nemaš, nemaš. Čekaj, stani, možda ću još nekako da ćušnem. Comes the money! Money, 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 money. Hvala, hvala, hvala. Brzi ko je donirao, koliko? $20. Op, hvala ti puno za neče, me poslije budem ja krivi. Hvala ti puno za neče, hvala je ti. Pa da, pa nema šta govoriti, stvarno nije fair, prijatelje. Stvarno nije fair, prijatelje, da tako govoriš, sunce ti prijateljsko, stvarno nije fair. Nije fair, prijatelje, da tako govoriš pre podne. Nije fair, prijatelju, nije prijatelju fair, čuti nije fair, čuti vrlo godinu mora, eti. Nemoj tako govoriti, molim te, nemoj tako govoriti, šta nemoj, nemoj danas, nemoj sutra, čuti. Vidiš da imam problema, prijatelj, vidiš, prijatelj, imam problema. Kada ćeš zaigrati ta Samo za prave fanove Discord, samo prijatelje za fanove, za novinare, prijatelju, se kaže za novinare, se kaže za novinare ili fanove, nikad nisam znao, čuti, nikad nisam znao, čuti, još jedan, čuti da mu svirnem jednog Mirka i Slavka, čuti prijatelju, moram da mu svirnem, čuki stani ovde sam, daj da pojedemo neko drvo, čuki stani prijatelju, daj da pojedem, imam 2 sekunde na satu, prijatelju, ovo si dobro odigrao, moram da ti priznam, prijatelju, ovo si dobro odigrao, moram, puzni dere topa džabe, puzni dere topa džabe, moj dere, čuki stani. Good game, sir, good game, dobro, pa možda jeste neki uglavnoj, da, dobro, sajt, znači, nevjerovatno, šta ti kažem, treba je zaljeti, koliko ti energije imaš, običan čovjek zemljače koji radi neke stvari na svoje načine, običan čovjek moj zemljače, običan čovjek zemljače, dobro, treba je zaljeti, čekaj, stani prijatelju, radi, radi, svaki dan, pika, za, gde se zemljače, i pepe to pikvo, vađu, jete, molim zemljače, šta ti kažeš, treba mi za novine, vidi ovde su jedniko na slavi, dobro, Gospodjo, vodit ću te na more. Znači, to više nećemo da igramo. Vidio sam da si to diplomirao, to više nećemo da igramo, dobro? Znači, sad ćemo da promenimo malo. Gospodjo, sad ćemo da promenimo. Gospodjo, gospodjo, to nije fair. Vodit ću te na more. Ovo jede ovde, dobro? Deki, nekada sad bi se slatko izdjela. Ko će da bude? Znači, ako te ja budem da vatio, znači. Pa na 10 će vapa. Šta 10? Zašto nećeš 20? Što nećeš 20? Što hoću ti kaži, ne možda pojeti 20 će vapa. Pre podne. Možda i može, možda i može sunce ti pojaviti. Možda i može sunce, čekaj stani, sve se složio. Čekaj stani, čekaj stani. Deki kad ti otvira linija, ide na more. Pa dobro, a što da ne ode na more? Izvini prijatelju, što da ne ode na more? Čekaj stani ovde, dobro? Izvini, a što ne vodiš gospođu na more? A što da je vodi na more? A što da je vodi na more? A što da ne vodi na more? Kako si se zgrčio sunce ti pojavim. Čekaj stani ovde ovde. U nekim pozicijama, kako se ja razumijem, Lara da je došao kao, gde si zemljače, eno dole u kafani, moji drugi. Ajde, teki krene, mora otvara sa autoput, možda stignem do nove godine. Prijatelju, C4 u tikvu zemljače, možda stignem do nove godine. Žarko,
i tako dalje, i tako dalje, došao kao dobro večer. Znači, prijatelju, možda stignem do nove godine. Čuo sam da se, da se otvori autoput, pa možda bi mogo da dođe. Samo mi reci, jel nizbrdo, ako je uzbrdo, Stilo neće da ide. To zapamti, Stilo ne ide, zemljače, uzbrdo, Stilo ide samo nizbrdo. To da se podvuče. Čuti, čekaj, stari, on je vodio na more, vodio me na more. Deki je, samo kad naredite metle, da, ako nisi, da, pa ide metla, zemljače, a što da ne ide metla? Izvini, prijatelju, što da ne ide metla? Ja sam kupio mnogo metli, prijatelju, ja sam mnogo metli kupio, samo da najavim da sam kupio mnogo metli, dobro? Dođi da ti uzmem meru, prijatelju, mogu da te pitam nešto, a što da ne ide metla, izvini, a što da ne ide metla? Vidi ovo, brate mili, ovo nisam se nadao, dobro? Deki, misli da ovo nije, šta sam rekao, dođi, deki, misli da ovo nije, nisam, znači, ne znam, šta nemoj? Dobro večer, kako se radiš? Desetje, neće, neko reče, pa nemam šta kako govoriti, stvarno nije fer, kad ja budem dovati, vidi kralj ovo me, dobro, deki tog frizera bi na svakom sudu dobio, i to lako, jedi sam magina prodio, ajde sada prodio, dranje, vrištanje, moj Stefane, umjesto da mi pomogneš, ti mi još i gudi, grdiš i kudiš i tamo i vamo, moj Stefane, pa nema što govoriti, ja devet došao, gdje se jednače? Znači, Stefane, umjesto da mi pomogneš, kažeš, čovjek sa srca, dva, verujte, to sam, ja kod mene, može sve, čovjek me nagradi, sunce, neki, gdje si vario osmog, dodajem da se ošišam, pa ne znam, je, kod Mileta, pa ne znam, brate, čekaj, stani da izvedem ovdje, visiš tu, prijatelje, visiš ovdje, bacila je sve iz reku, ja ne mogu, to, good game, treba dalje. Pomažemo, tu smo, tega te revozi dalje, dobio bih na zonu i to na vreme. Dva advokata, good game, te revozi dalje. Te revozi dalje, čekaj, stani da vidim koliko radi me. Deki imali, nema zemljače, pa to je staro zemljače. To je staro. Radi mi samo sat vremena, dobro, super. Dobro večer svima, dobro došao moj kanal, poštovanje, kako ste radite. Igramo na čest 24 partije na 3 minuta, kažemo na standard kokanje, kokice, da vidimo šta se igra, kad se igra, zašto se igra. Pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za Lepomira, Foodex, Des Computers. Ako budete letovali ove godine u Crnoj Gori, javite se meni da napravimo saradnju. Možda biti neki popust i tako dalje. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na trovo.live također DTCS, podelite moje kanale na što više ljudi, ima što više ljudi čuje, vidi, naravno napravimo saradnju. Da bude, pa ne možeš tako govoriti, a kada ja budem davati, pa ne riješi sad vremena već, koja je rekao da ću da bežim, koja je rekao da ću da bežim, izvini, moram ti, koja je prijatelj rekao da ću da bežim, čekaj, stani, sicilijanska obrana, varijanta, vodim ljude na more, dobro, ništa, znači, nema ništa, to, ne prikazuj mi chat, ja sam to metliran, nisi, ne znam zašto, chat radi, brate, kod mene chat radi, prijatelja, može internet ne radi, nemoj da leš. Vrlo lako, Mihajlo je došao gajal, nemoj da laješ, budi miran, je tako. Čuti, tako je prijatelju, budi miran, ima da skinem kajš. I šta sad, dođi kod Dekija. Deki, da ti pitam, kod čovjeka sutra u Mustangu, u dvorištu, parkiran, ne smiješ da igraš šah 36 dana, može. FN češće, da, Deki, udri ga sad, pa na pivo. A što da udarim čovjeka? Čekaj, stani, ovo ide ovdje, ovo je ti loša figura, slab pešak, dobro? Vrvatno su gosio čet slučajno, nisam. Ovdje radi čet kod mene, pa deki, pa šta je sad bilo, sunce nam pođe, dobro? Deki, već ima Mustanga, bek, je došao kao, gde si zemljač? Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da će da me vodi na more, čekaj, stani, prijatelju, ovog mora da promenim nekako, dobro? Nema šta kako govoriti, stvarno nije fair, daj mi Bože, jedan dan da budem. Deki, da se ja pitan, ne bi proterao autobusi. A što da proteram autobus? Izvini, što da proteram autobus? Ajde vidimo da li radi. Radi svaki dan, po ceo dan. Moram da radim. Dobar mi ovo je drugi lovas. Dobro, šta ti kažem? Pitaju me u mom kraju, dobro, neki ovakvo jezgore nemaju, da. A što da imaju? Izvini, što da imaju? Izvini što da imaju, uđi izađi, pa to je zlata vredna. Izađi na vrata, prijatelju, izađi na vrata. Čekaj, ste neko, pojedemo grijem D5. Miha je došao, gledam, gde se znači? Prijatelju moj, jo, ima crnog lovca, sve na belo.
jo, ima crnog lovca sve na belo, dobro, deki bi ženio gospođu koja ti ne da igra šah, pa možda se dogovorimo, naravno možda se dogovorimo, ali samo prepodne, hoće tu da mi svjedne, vidi ovu poziciju, hoće tu da mi svjedne, čekaj bre prijatelju, malo sam u problemu, vedi ovde, dobro drži vodu, pa mogli bi nekako da se dogovorimo, kažem, gospođo, ako pristaneš, vodim te na more. I on me odvede na more. Čuti, vodit ću te na more. Ovo juze i moje, bret. Ovo juze i moje, sunce ti paljevim, prijatelju. Šta sad? Gde će sada? Vidi, ovo sunce ti paljevim. Prijatelju, samo da ti javim. Visim ovde, prijatelju. Au, brate, mili, ovo se definitivno neće završiti partija sa Remijem. Prijatelju, gde ću ti s tom damom? Dobro, jedino ako bi mu rekao da nudi me, nudim deće lapa. Cone je došao kao, prijatelju, lovac ti jak. Prijatelju, tu, gde ćeš ti sa damom? Prijatelju, mojoj, vodit ću te na more. Viki, je li istina si viđen nakon, sa dve plavuše? Nisam, nije istina, nije istina. Ko je to rekao? Ko je to rekao, sunce li vam poljubim, ko je to rekao? Da ga ja vidim, vidite. Da ga ja vidim. Ko je to rekao i zašto je to rekao? Deki, vodiš gospođe na more u jednom smeru ili povratnom kartom? U jednom smeru, a što povratna karta? SG7, LG7 i TOG1, ali tako? SG7... Pojedem tu i nikom ništa neću dobiti. Ništa neće dobiti. A što da ne dobijem? Izvini što da ne dobijem, čekaj, stani polako. SG7, pojedem to, tu. Čekaj, Betri, dobro, drži vodu. Mislim je to, Stefan Gris rekao je. Stefan Gris je rekao. To je Stefan Gris rekao. Stefane, što si to rekao, Stefane? Stefane, sunce ti paljevim, što si to rekao? Čekaj, stani, moram ovu zemljaka vodim na more. Pa nemoj sam sebe. Pa nemoj tako govoriti, brate, mili. Čekaj, stani, vidiš da mi je ovaj pravi problem, prijatelju. Vidiš da mi je ovaj Zemljaković pravi problem, sunce ti paljevim. Problematično. Ćuti! Molim me, problematični to rekao, ovdje se jednako ne slavi. Problematični, zašto uvijek ti praviš problem? Prijatelju, on ima crnog lovca sa na belo. Vidi D5, sunce ti poljubim. Nisam vidio, čuti, nisam vidio. Branjeno je to, prijatelju, samo da ti javim. Prijatelju moj, pouzmi drugim DNA, e, moj DNA, pouzmi drugim. Uzeli tu vojčku, ti uzeli na 10 dana. Šta 10 dana? Daj mi 20 dana. Što 10 dana? Hoću ja u vojčku dva, bar 10 dana. I sad da je 4, ako zna nešto o šaku, ja 4 će da odigra. Ako zna, zna. E, ovdje sam u problemu. Dobro, sad će otvori lovca, sad sam u problemu, sunce ti problematično. Visi tu, moram ovdje. Da li mogu da izdržim ovo, Tako je, prijatelju, čuti nije vidio. Tako je, prijatelju moj, tako se jede. Jedi, prijatelju, nemoj da si gladan. Sunce ti je prijateljsko. Čuti, jesi služio vojsku? Jesam, 41. Bila neka kiša. Neću da ti kažem, jeti. Neki mene uči jedan moj car. Kako te Bog dao za neke pozicije, a za neke ne. Pa ne znam, brate, stvarno ne znam. Da nisi danas bio negdje na slavi, nisam. Uzmi, neće ti neki ništa. Ovdje sam stavio kluster, lor. Jao, pa može da vrne. Ne može, vrni se. Jao, pa ne. Mogao sam igrati futbol u Realu. Welcome to Streamster, Code Gamester. A ja sam završen YouTube kanalu. A ja da vam kada dekaju sliku i kažem, ko će ovako kažem, pa vi ste nešto pogrešeni. I u Kralju Gambit, čekaj stani Kralju Gambit, da li čovjek da misle, čekaj stani Kralju Gambit, što ti kaže, pa ne možeš tako govoriti, prijatelj, pa čekaj stani G5, mogu da vratim sudija G5, nisam vidio, sunce ti paljen, čekaj stani G5, nisam vidio sudija, mogu da vratim G5, pa dobro, super, tako i treba, znači nevjerovatno, brate mili, G5, odigram i to je to. Odiram G5 i možda bacu džubre. A ja ovako ću da bacu džubre. Dobro, svijedim ću mu jedan. Jok, ti ćeš mu zvijedniš. Dođi, da ti uzme meru. Veruj meni, starom je Schneideru. Još 200 poteza. Moja roke drolo za kućni savjet. Dobro. Koji gel za kosu koristiš? Pa ti ja ličim na čoveka koji koristi gel za kosu, prijatelja. Prijatelji, da li ti ja ličim na čoveka koji koristi gel za kosu? Čekaj, stani drži vodu, jedi. Ja ličim na čoveka koji koristi gel za kosu. Je li sunca li ti poljubim, ja tvoje problematično? Čekaj, stani prijatelju, moram da vodim na more. Mažeš kosu za etinom, et. VD40, da ne zarađe. Da ne zarađe. Nemoš tako govoriti. Ovo stvarno nije fair. Pazi šta ti deki kaže, ovo stvarno nije fair. Mesto to dirim G5 i da baci čovjek u djubre. Metle, navali narode na metle. Znači, nevjerovatno, brate. Ovo je stvarno nevjerovatno. Ovo može biti samo kod mene na kanalu, nigde više. Nema veze. Jednog dana želit će mnogi, što me više nema, ustaće pesma i uspomena na jednog boema. Nema veze, tražit ćete više imena jednog dana.
Tražit ćete vi svi mene jednog dana, što mi krivo što trova ne mogu da tvoja prebacim. E, moj den, G5 ćeš kaficu, G5, zaboravio sam G5. Čim odigra D4, odmah G5 i baci tu džubre, odmah baciš džubre. E, moj den, drži vodu, dobro? Ovi, dobro, čekaj, vidi ovo, brate, mene. Čekaj, stani, prijatelj, ćeš mi vodi na more. Čekaj, stani, good gangster, čekaj, stani, Čučinjević, Klaković, Gibovi, propadanje, Samara se radi, čekaj, stani, Samara se radi, e tako, e sad smo uradili, samo da radimo, et. Može, da, i eto ga na TV, ću izađi na televizor, pivo je, ili prijatelju, ću ne vidi, izađi na televizor ili neću, a što da ne izađi na televizor, izvini, šah i pojedem ovde, ili prijatelju, šah i pojedem ovde, ne, prvo uvek, ne, previdit ćeš, ne, previdit ćeš, tu i pojedem ovde, prijatelju, tu i pojedem ovde. A ti dokazuj, dobro, neki što je Rudi Đoković, ne znam, frizura za, pa da, samo, ha, da, tako je, da nabaviš, sve da nabaviš, no mi slučajno nešto nisi nabavio. Sve da nabaviš, i Sven, češaj, papilotne, čekaj, stani, gde mi je Fen, da, znači, samo papilotne mora da rade, prijatelju, papilotne mora da rade, čekaj, stani, prijatelju, dao si džabe to, prijatelju, a što da ne pojedem, izvini, što da ne pojedem, prijatelju, gricite me ovde, gric, i ti ćeš tu, znači to neću, dobro, izviniš, ali sam se, dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi da si galantan, punjena paprika.com, za početak, jedi den, ne mislim, ne, neću da jedem, a što da jedem, neću da jedem, izvini, neću da jedem, sad su vate za tekvu, ovaj ti je prijatelj jak, dobro, dene, pokrene se peti za disku da se te prijavimo, da, dobro, dogovoreno, može, good day, došao kao, dobro reče, ma može zemljače, ma sve može bre, ma nosi me, vodi me, evo vidiš na primjer ovako, ovo ću da ti svire Mirka i jednog Slavka, vidi ovako, pojedem ovde, pojede ovde, pojedem ovde, pojedeš ovde, pojedem ovde, ovde će prijatelj sjede ko na Slavi jeti, gde si, i sad jedi ovde prijatelju, pojedi ovde prijatelju, pa pojedi ovde, pa dođi mi kod neke, good game, ma samo good game i tere vozi dalje prijatelju, prijatelju, good game, jedi to, prijatelju, samo jedi, treba da jedeš, nemoj da je slučaj da nisi, on uzo i moje, sunce ti poljubim, on uzo i moje, nisam vidio, Dejane, izvini, imam pravo da pevam, čekaj, stane jedna stara narodna, kad ću maca skloni se, dobro, ja sam samo prijatelj, običan čovek, koji kad ovati to puca, to smo se složili, ja sam prijatelj, samo običan čovek, koji kad ovati to puca, prepodne, molim, što ti nisam vidio? Pitanje je gde se zagusku? Dobro, poređe češaj fem pa pilot. Prihvatam remaš, dobro? Čekaj, stani, prihvatam remaš. Dođi mi iz zemljače, ju karakan. Čekaj, stani, te poređaj po nazivu fem češaj ili pa pilot. A što da ne prihvatim? Misi dama nekako. A što mi vidio ili gleda, dobro? Puca zemljače. Čekaj, stani, on igre, dobro? Sudija, mogu da vrnem, nisam vidio. Čekaj, stani da vidimo, ovdje mora, ko je razbio prozor, ljudi? Ko je razbio prozor, sunce li vam poljevim? Ko je razbio prozor? E, moj dene, čekaj se kaže, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, nemirni. Izvini, prijatelj, imam pravo da pevam, ne znam, možda ima, možda nema, ne znam, saznaćemo, znaš kako se kaže, saznaćemo, prijatelju, vrlo brzo ćemo da saznamo. Ne, nemoj primov, dobro, nemoj primov. Neki misle, valjno, zanima, čime sam se bavio u mladosti? Pa išao sam pre podne peške. Ovo je polje mašine, da. Na čime sam se bavio? Pa radio sam pre podne, radio sam uveče, radio sam ovamo i radio sam onamo. Pa neki je još mladi, pa ne, molim, i H4 tikvu, dobro? Hoću... I G5, zapali tablu, gde ja ne, gde će zemljač, ništa tog magarinja, molim, pa još i mlad je, a što da ne bude mlad, čekaj, stani ovog zemljaka, ću da op, vidi ovo, finta tela me, Vaske došao kar, čekaj, prijatelj, ovo ide ovde, deki je prepadni išao u školu uz brdo, a popodne kući je opet niz brdo, pa vodio sam ljude na more, sve do Crne Gore, posle pola 10 uveče vodio gospođe na more, a što da ne vodim na more, izvini prijatelju, što da ne vodim na more, čekaj, stani, malo sam u problemu ovde. Čekaj, stani, prijatelj, malo sam u problemu ovde, iskreno ti kažem. Malo, pomalo, ti mi uze srce i sve ostalo. Definitivno najlepše, prebacuješ magarinje. Pa uvijek mora nekako finta tela naša, vrti levo, vrti desno. Vidi ovo, nikad bolje nisam stajao i šta sad? Niko ništa. Ume samo da se dare. Ma, rock and roll za kućni savjet.
kako pakuješ, pa lako usinalko, vidi ovo ide ovdje, ovo ide ovdje, čuti ovo ide ovdje, neki najbrži mater u gradu, a kada to, kada to, čekaj stani ovdje sam, dobro, vrti mi se u glavi od ove, čuti, sad ti našo da nudiš, pa nije fair prijatelju, nije fair, vidiš da me čovjek vodi na more, vidiš da se je namestio, ne mogu mu ništa, ništa mu ne mogu, 200 poteza, 200 poteza, čuti 200 poteza, čuti 200 poteza, čuti, čuti, moram da ga svintiram nekako, kako da ga svintiram? Kako svintirati čoveka pre podne? Pa lako si nalako, dobro? Pa, pa možda malo izgledaju veći magarinjet. Možda magarinje izgleda malo veće, da možda si upravo, možda magarinje izgleda malo veće. Za mani, god još 5 dolara, hvala ti zemljače, hvala ti. Deki imaš i kakvu bratarnicu da budemo, nemam zemljače, nemam ništa zemljače. Nemam ni kućeta ni mačeta, samo kuće tamo, kuće vamo, posao tamo, posao vamo. I sad ću da ti svirnem ovdje jedane. Izvini prijatelju, šalio sam se. Deki, remi u tikvu, zapali tablu. Molim, Gricko, čuti Gricko, nisam vidio. Kako se prijatelju smije malo nema grinje? Ni, ma i malo nema grinje. Pa ne, čekaj, ju, da ga isvintiram. Čekaj da ga isvintiram, no ga izvini, uzmi damisu. Dene, uzmi damisu. Dene, uzmi damisu. Deki, ja mogu da te pozovem da čujemo na pesmu. Koju pesmu? Koju pesmu hoćeš da čuješ? Može, može, zovi zemljače. To je šak ti prijatelj, dobro? Jel, ne, samo dolare, marke, franke, eure, funte, sve se prima zemljače, čekaj sad ne polako. Sve valute, i ja F4 tekvu, dobro? Znači sve valute, zvečeća valuta. Deći, i sad, jel može da vrne? Pa ne, možda vrne prijatelju. Ne može da bude vrni seneno, vrni, čekaj sad ne ovdje, dobro? Ali brate, ovo vreme... Pa ne, šta ti kažem, brate, vreme je okej, pa... Ne, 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 sad si našo da zoveš sunce, ti je pa ne, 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 a ima i toga, moj čušni ga, ne, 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 molim? Što ti kažeš, prijatelju? Hvala ti puno, zemljače. Dobro? I to je to, tere vozi dalje. I sad su vati za tikve. Tikvice, tikvice. Luka je došao. Vidi se neki Nitro Speed. Jel to mesto u Žičku? Get low, naravno. Get low. To su se složili. To će ko neki. Prijatelju, baci to djubre, prijatelju. Nemojte da igraš. A što on ima neki broj, mi ne. Odakle tebi moj broj? Izvini, odakle tebi moj broj? Ovo neče stvar nikada za palen stream, jel. A odakle ti bi moj broj? A ovo, brate, odakle ti bi moj broj, zemlječe? Si naš u oglasima, je. Čekaj, stani, sistemi burgi, welcome to stream, sir, good game, sir. Vidiš šta radi čovje čuljak, je. Čekaj, stani, drži vodu dok majstri odu. Čekaj, stani, je. Pa ne mreš, de to, čekaj, sir, stani, je. Zato što ne zovete me grdi, je. Ja nikada u životu pijanac nisam bio dimba, dimba, dimba. Molim, doći, doći, drži vodu. Dobro, imam 4 mana dijene, ne mogu da očekam da bacim. Čuti, sad si našo da bacaš. Čuti, sad si našo da bacaš. Sunce ti poljubim, sad si našo da bacaš. Čuti, mora da se skuplja. Mora da se skuplja, sunce li vam poljubim. Brzi ko juče bacio 5000. Odakle tebi 5000? Odakle tebi 5000? Odakle? Jeli prijatelj, odakle tebi 5000? Kam zdemani, goti još 5 dolara. Hvala ti, goti. Šta je goti, sunce ti poljubim. Ušao si u ozbiljno lovo, je, marke, franke, devize, dolari, au Gorane, au, odakle ti Gorane, odakle ti, hvala ti puno, goti na donaciji od 5 dolara, hvala ti puno zemljače, pojedem ovde, prijatelji, izjedem ovde, baciš tu džubret, Okin, Winner 100, hvala, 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 meni ne biš oplati, sam biš oplavlak, bam, odakle tebi mane, da si primio mito, mito zemljače, mito, čekaj, hvala, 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 Okin, hvala, hvala, šta je ovo, ovo, brate, napadao ste me kao da sam juče rođen. Ništa ne razumem. Gričko, dobro. Mora da se plati za dvojku. Aaaa, znači, to hoće, zemljače. Pa nisam razumeo. Nisam razumeo da hoće da plati da prođe. A što da ne prođe? Hoće da plati da prođe. E, moj denet. Evo, hvala, hvala. Kao da sam neprijatelj. Kao da sam juče rođen. Ništa ne razumem. Prepodnet. Vidi kao da sam najprije, Okin, Winner 100, hvala ti puno zemljače na tome, do neba ti hvala. Čekaj, stani da vidim ovi zemljak što hoće, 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 da me vodi na more. Ajde, ovdje ću stani, dobro? Neki može li disk da zakuca 10 sekundi? Djavale!
nemirni. Kako si bio u školi? Kec, ne daj se. Pa to je istina, ljudi. Kako si bio u školi? Sve kec do keca, sunce ti poljivim. To keva kad vidi, kaže, au Dene, sunce ti poljivim, au Dene. Čekaj, stani, visi ovde, čekaj, stani, malo sam u problemu, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da on je rešio, da me vodi na more. Nije to za pivo, to je za supu, dobro? Oće da je vodi na more. Vidiš da sam u problemu, vidiš da ovaj zemljak vodi me na more. Malo sam u problemu, priznajem. Čekaj, stani, vidiš da imam figuru više, ali to se ne vidi ovde. U školi je bio kec, i samo kažeš, piši, dobije tase. Šta da pišem, sunce ti poljubim, gde sada pišem? Čekaj, stani, vidiš da će ovi stvarno rešiti me vodi na more. Ja se šalim, zezam, ali ovde da će stvarno prijatelju da zagrmi. Čekaj, stani, gde zade nešto, Deki, šta si imao iz matematike? Pa kec, ne daj se. I sad sam u problemu, opet smo Deki, cura, ljute, ne razumiješ što gledam, Deki, ja neću film. Dobro, samo 5 iz geografije, nosio sam atlas. Čekaj, stani, imam šta će mi zemljak. Ovde sam, i još ge pedo, zapalim celu tablu, sunce ti poljubim. I još ge pedo, zapalim tablu, dobro. Gde si služio vojsku? 2007. Martovac. Pančevo, 3 meseca i 3 meseca Jakovo. Mene žena čeka u sobu da boli plavet. Boli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Moj Walkman je pod jastukom, zaluđujem se s muzikom. Ma boli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Ma boli me ovo za sve, brud. Ma koga briga, ma nosi me, vodi me. Ne pitam kuda, molim? Pa nema šta govoriti, imao sam... Kaže, šta imaš u škole? Pa viš u školu, 3 sprata, sunce ti poljubim. 3 sprata, sunce ti poljubim. Ne mogu da se popnem na 3. sprat. Čak i stane pojedem ovdje, dobro? Pančevo, zemljače. Da, Pančevo. Čak i stani, vidiš da ovaj zemljak, moraš mi vodi na more, dobro? Dosta ljudi napada smo čoveka. Jesi igrao šak u vojci? Jesam, Bila lepa, ko zane. Diki što uvijek promjena. A što da ne promjenim? Izvini, prijatelju, što da ne promjenim? Jeli, prijatelju, a što da ne promjenim? Čekaj, stani da mu svirim jednog Mirka odavde. Čo ti? Mu svirim odavde jednog Mirka. Moram da mu svirimo, ljudi, Mirka jednog, a Bog mi Slavka odavde, dobro? Običan čovjek, znači, običan čovjek, to da se utefteriše, sunce li vam neutefterisano, bio sam i ostao običan čovjek pre podne. Dede, ju, čuti, nisam vidio, dimba. Nekako smo navikli na češkom dimba ili tumba, nikad nisam znao. Da li je dimba ili tumba? Igraš se jačima na češkomu. Pa čekaj, stani, moram prvo da dođem do jački. Čekaj, stani, da vidiš da me vodi na more. Pa vodi me na more. Molim, moram da dođem do ovih koji vode, koji plaćaju more. I šta sad, dobro, se stane, burge. Prijatelju, ne smiješ to da igraš, prijatelju. A što to igraš? Vidi ovo, brati mili. Dobro? Pa navikuju se, Deki, nemam stila. Gdje ne vede pivo da se pije pre podne. Ali samo pre podne. Vraćaju se na Českom. Ne, ko je to rekao? Kako vraćanje? Ko je to rekao, prijatelju, kako vraćanje? Čekaj, stani, prijatelju, tek sam došao ovde. Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da sam ovde. Ovde sam, vidiš da sam ovde. Gdje da se vratim, još nisam ušao na vrata. A što da ne pijem? Sve super, Deki ima stila. Deki, spusti malo tablo, osjeko će crno margarinje uši. Pa dobro, šta ćemo? Čekaj da vidim šta se ima ovde. Ovde sam, čekaj, stani bre, polako, ljudi, napali ste me, kao da sam neprijatelj, kao da sam juče rođen, ništa ne razumem, pusti cecu. Čekaj da vidi, ju, sunce ti poljubim. A u živote, ajde čuštem jedan za početak, ajde čuštem jedan po... Vodit ću te na more, prijatelju. Pazi šta ti Deki kaže, drži vodu, dobro? Deki, je ti nova frizura, Dene, jesi izašao na front page? A što ti izađi na front page? Izvini, sam mi hodio na more, dobro? Izbacio sam jednu raketu, čim sam počeo da streamam, izbacio sam jednu raketu od 100.000. Ma jedi, Dene, ima si gledan. Ču ti, mora da pojede nešto. Vodit ću te na more. Zakucu diske. Gričko, jedan gričko, možda i mičko, dobro? Deki, ovdje ti je 2700, kao na Českom 2500. Dobro, prijatelju, hvala ti, to moram da zapamtim, to moram da utefterišem. Dobro, shvatio sam, samo da znam. Znači, samo da znam, hvala ti puno, valjda ću doći, ja ne mogu dođem do 2000 sunce. Ne mogu da dođem do 2000 sunce, ti poljubim, ej, do 2000. Stanki je došao, gal, desi se. Zakucu diski.
Молим, јучек исто ни рок-н-рол за куќи савете, а што да не дојдем? Извини, а што да не дојдем? Чекај стани пријатели да изедем овде, чекај стани пријатели, овог морам да одведем на море, како знам и умеме. Овог пријатели морам видео два лоса и милоиса, овде ќе да пуца за се парет. Овде ќе пријатели да загрми, веруј ми, тако ми лудо требаш, ала речи две, и димба, димба, димба и тумба, тумба. Софи е дошла, 10 ден значи. Чекај, како се каже код вас у крају? Димба, димба и тумба, тумба. А како, ко каже да е 270, да, да, да. А где то пише, значи? Деки, да, да, да. Ко се боји, вука још. Три за грош. Чекај, стани пријателју, да те питам, али искрено, како си ти овде? Виси овде колостер. Виси школостер, пријателј, ако смем да кажем. Ако те упита неко, ју животе, ја ќе да загрми овде сунцето и полјеми. Ја ќе да загрми овде. Јово је дошло као, де си земљача, мој добри? Чок и стони да наш доперање топово, веди фигуру игри, тако даље. Ко се боји вука још, три за грош. Тако је, пријателју, за тикву се увати је. Ова се, пријателје, да ти јави деки, неће завршити са ремијема. Зашто се заврши са ремијем? Деки, ако изађу у гласте жице, ја ћу да финансирам нове, договорено је. Пази, већ сам пропао, пази шта си рекао. Не ми после да буде, наш није рекао и тако да не. И зашто је рекао, ете? Не ми после да буде, зашто је рекао и што је рекао и ко је рекао. Не ми после ја да будем грив, нађи, не ми после да буде, наш, ово, не. Дођи ми земља четиво. Како да га водим на море, ете? Пријателје, магрине ти не ради, све фигуре ми раде и опет немам ништа. Што би наш народ рекао, уме само да се дере, ете? Што би наш народ рекао, уме само да се дере и то препознаете. Пријателје, пази на време, не ми буде после заставици и тако далете. Ди си из Мишковић и дошо као, да си земљач, јушта одигра човеки. Па пријателју, пријателју, пријателју мој, водит ћу те на море. А што да те не водим на море? Чакай, пријателју, што да те водим на море? Деки, сад ти треба и фен, сад ти не треба и фен чашли папилотне. А што ми не треба и фен чашли папилотне? Чакай, стани, море, држим воду. Чакай, стани, пријателју, море, држим воду. Овде да ће да раји сај джијет. Де си лепи, како си лепи? Овде ће да буде, такни ме, такни, полако се примакни, нежно додирни, дјаволе, закуцу диске. Рудник и ловор, не, чест 24, чест 24. Nije li čest, prijatelju, čest 24. Čekaj, stani, prijatelj, vidiš da mi ovi pravi probleme. Vidiš da mi čovjek pravi probleme. Hoću, neću. Vidi, ovo ću da promeni damis. Vidi, ovo sunce ti poljubim, što je našo. Vidi, što je našo čovječuljak. Vidi, što je, gde nalazi ovi ljudi ove ideje? Majke mi, moje rođene, treba mi za novine. Hoću tu pa da mi svirne tamo. Hoću tu pa da mi svirne vama. Pitanje danas, najbolje zna svetsku do 90. kom otvaranja. Zmaje. Zmaje, prijatelje, zmaje. Ovo nešto sve plavo. Pa ne može drugačije, prijatelje, ne može drugačije, prijatelje. Ja sam probao da promenim, da zamenim, ali jednostavno, neće da može. Neće da može! SG5, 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 Dene! SG5, Dene, sunce ti poljubim, SG5. SG5, Dene! Dobre, čuti nije vidio, čuti nije vidio. Znači, tako je na 4-2-4 tako plavo. Good game, sir, good game. Znači, na Českom je bilo crveno, ovde je plavo. Znači, to sam pokušao da promenim, ali ne može, jednostavno ne može. Jednostavno ne može sunce nam upaljivim, ali dobro, starajem. Starajem. O, hoćeš još, može, može. Plavo oko, et. Čekaj, stani, good game, sir, good game. Hoćeš još, prijatelju, pa koliko ćeš da igramo do jutra, et? Ja sam uvek za, et. Prijatelju, do koliko sati ćeš da igramo? Može do jutra, et. A što da ne može? Plavo oko, oko more, duboko, et. Dobro, imaš klik, zadržiš, pošli strunicama poteze. Prijatelju, to može na duže vremena, imam 3 minuta, prijatelje. Imam, prijatelju, 3 minuta. Imam, prijatelju, samo 3 minuta. Jasno, jasno, znam. Hvala, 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 hvala. Čekaj, stani, prijatelju. Jesu zeznuti? Pa dobro, čekaj, stani, drži vodno. Oči plave, oči plave, oči plave, oči plave. Nemajte, pa misli, nije fere. Čekaj, stani, ju, i ovo je ovde, ovo je ovde. I dobro, dama, B6, top tu, top tu. Vidi ovo, brati mene, ovo ide ovde, dobro? I sada dve testere, i sada dve testere, dobro? A što da pokažem? A što da pokažem? Ovo je kaže, u kako si mašinarija? Pa dobro, šta ti kažem? Palim zadnju cigaretu, šta pije kafana. Ili može nešto od Mileta Kitića, ostale kraljice trotoara, et. Šta se dešava sa strinom, samo meni ne piše ime, zvina, smanjio sam rezoluciju. Ne znam šta se dešava, et. Prijatelje, plati internet. Lepi, došli, 10 dnevnače, kako si stravio? Čekaj, stane, nikad bolje nisam stavio. Vidi ovo, jedan lovac radi, drugi lovac radi. A ovo, brate, mi je. Popavio si sve pa kući, pa mala je, na dvojku, na ringla, radi, radi, radi. Čekaj, stani, zovu me, nude, traže, oće, šta oće, šta oćeš, prijatelji, ko oće, zašto oće? Sad ću ovaj za tikvu, dobro,
deki, koja je bolja šakica, šobana ili sinanet? Uf. Pa teško pitanje, prijatelju, teško pitanje. Važno je da čuješ da mi, kao da mi gledam, vidi ovo, brate, pojede čovjek. Čisto ne pojede nešto. Kakav bunker belog sunca ti poljubim. Sad će da vodimo na more, pojedem tu prijatelju. A što da pojedem? Izvini, što da pojedem kad mogu da uvedem figuru igrat? Ovo će da bude lepo. Ijo, vodit ću te na more. Dimba, tumba. Tako lepa pozicija. Dejo, došao ga, gde si Dejo, Dejo majstore, pa ti si bog. Čekaj, stani, ne mogu tu, zašto tu ne mogu? Au, prijatelju, ne daj mi se ovaj magarinju, LT4 ima na D2, ne daj mi se magarinju, nema veze, sinem više voli bale figure, ima deki Instagram i TikTok, naravno deki ima sve i to prepodne. Pivo, znači, vidi ovu poziciju, čekaj, stani da razvučem pitu, dobro? Javi se upravi za vodovod, molim, ko to kaže, ko je to rekao da se javim upravi za vodovod, sunce li vam poljubim, poziti tih da ne prijedem za emisiju, porodađuje, dobro, nisi uzabon, dobro, kako deki ima sve mi, a mi, ništa, gde je sklopio sranje sa kjerom večeras, nemoj da laješ, sad si našao da laješ, kaže meni da se javim, a ko da se javi, zašto da se javi, opa, finta telom, dobro, gličko, visiš ovde, prijatelju, ko to kaže, prijatelju, ko je to rekao, prijatelju, zašto je to rekao, čekaj, stani, prijatelju, moram nekako da ga isfinteram suncem u prijateljsku, čekaj, stani, prijatelju, gde će ti tog stav magarinja, kakav sam da sam rekao, počeo da laje, deki vodi da je sladoled, dobro, a što da ga vodim na sladoled, čekaj, stani, da pojedem ovde, čekaj, stani, što da ga vodim na sladoled, sad si našao da se čuješ, je, vidi ovo, sunce ti poljevim, čekaj, stani, prijatelju, ovo su dva lovca i milojca, prijatelju, koliko se ja razumem, u ova drva, ovo su dva lovca i milojca, čekaj, čekaj, stani, drži vodu, nekako moram da ga isfintiram ovde, čekaj, stani, prijatelju, nekako moram da ga isfintiram, kako me Bog dao, čuti, dođi kod Dekija, Dekija je rekao moja tetka da mi se sviđaš, ali ima -5, pa dobro, šta sad da radim, treba da se ujedamo, Denis je razbio prozor, nisam razbio prozor, vidiš da me čovjek vodi na more, čuti, moram da vodim na more, pa dobro, šta ti kažem, čekaj, stani, ovaj beš ide ovde u nekim pozicijama, ovaj prijatelj ide ovde, a ovaj ide ovde. Koliko se ja razumem, a ne razumem se. Vidi ovo, vrati mene. Čekaj, stani da mu ćuštam ovde. Čekaj, stani prijatelj da ćuštam nešto. Ovo je ovde, ovo je ovde. Moram nekako ovog Zemljakovića da odvedem na more. Kako Zemljakovića da odvedemo na more? Čutim! Sad ti je našao svirašit. Vidi ovo, vrati mene. Ovo se neće završiti remijem. Dobro? Sad sam ti napravio četak crni DNA. Dobro, pa dobro. Zapalio si mi četak. Nema veze. Tako i treba Zemljače da bude. Radi svaki dan. Po ceo dan, molim, moj Dejane, jedan dok su kafanije, ti ja svirnem jedan pa da se dogovorimo, još jedan, čuti, moram da ga vodim na more, dimba, tumba, kako da odvedemo čoveka na more, gledajte ljudi, pomozite mi, kako da odvedem čoveka na more pre podne, i to 10 dana minimum, vidi ovo, čekaj stani prijatelju, moram da trčim, gde, vidi ovo, vrati mene, vidi što nađe čovjek čudak, pa gde nalaziš te poteze sunce ti, prijateljsko, ovo se neće završiti remijem, mislio sam da ću moći da izdržim, ovo se, prijatelju, neće partija završiti remijem, vodit će me na more, sve do Crne Gore, pa dobro, drži vodu, šta da radim, moram nekako da ga isfintiram, čuti, moram nekako da ga vodim na more, vodit ću ti na more, prijatelju. Ma, a što da ti ne vodim na more? Izvini, prijatelju, što da ti ne vodim na more? Čekaj, stani, daj ti zedem nešto, čuti, daj ti zedemo nešto. Vidi ovo, daj ti zedemo i ovog, čuti. Te, sad se uvati za tikvu sunce ti poljubim. Daj ti zedemo nešto, vidiš da sam propao. Good game, sir. Može, dobro. Evo i Kalsina Magnusa, dobro, Kalsina Magnusa. Piti da li će joj sviđa, kad stavim, pa dobro, taraj vozi dalje. Sajđi, došao, kao, 10 jedneću, dođi kod Dekija,
5-0 za meče pukla petarda, samo da ti javim. Dobro, good game, sir. Dođi kod deki, a vodit ćete deki na more. Neću ti ništa, ništa, ne boj se. Vodit ćete deki na more. Prijatelji, koliko igramo partija, tremi za novi net. Ako nije problem da vidimo meč od koliko partija, 100, 200, 300, SB 5. A što da ne prođe? Čekaj, stani, što da ne prođe? Ako ne, došao kao 10 meč. Izvini, što da ne prođe? I ju, sunce ti poljubimo, ovo će da bude lepa. Kako beše ide, sunce ti paljim, kako beše ide. Daniel, igraš? Unrated, stoje tu bodove mesto. Deki, večera sve lepe, pa sve su lepe. I kad izgubim i kad dobijem, sve su lepe. Deki, nema više igre sa fanovima. Pa igrat ćemo, što da ne igramo? A što da ne igramo? Izvini, što da ne igramo? Igrat ćemo. Jel ovo sve isti zemljak? Pa isti zemljak. Hoće zemljak da ga vodim na more, a što da ga ne vodim na more? A što da ga ne vodim na more? Čekajte, nema da sam problem ovdje. Jel ovo isti zemljak? Pa hoće čovjek da igra, što da ne igra? Izvini, što da ne igra? I treba da igrati. I treba prijatelj da igrati. Čekaj, stani. Tako je, prijatelju, tu stani, prijatelju, pa nisam vidio. Vidio sam ostareo, et. Ja ga pitao, mi skuliru, šta si pitao? Daniel, igraš, Ana, rate, stoje ti bodovi u mestu. Kako stoje bodovi u mestu? Dobijem 3 poena, prijatelju. Sad ću da vidimo, piše 2067. Piše 2067, piše. Sad ćemo da vidimo, brati. Nisam nikog iskulirao. Zemljak misli ti rating 2000, mnogo si se zeznuo. Dobro, neće znaš na pesmu, dobro si u duši, pa dobro, sve super, pa nisam nikog iskulirao, nemoj tako, molim te, izvini, molim te, sad ću da vidimo, sad ću stvarno da vidimo, izvini, molim te. Dobro, hoću da mi proglasiš pobjedu, i dobio sam 2 poena. Je li neko probao da zaspi deki u stri? Ba, nemoguće sam neću. Znači, nemoguće da mi daje, po 2 poena mi daje, nema veze, good game, sir, good game, daj mi sljedećeg. Ovo je pobjeg u C-market, pobjeg u zemljiku C-market. Dobijem po 2 poena, bukvalno dobijem po 2 poena, znači nevjerovatno. Znači, da bih došao do 2100, pa imaju, da igramo danima, sunce ti poljubim. Ne mogu da dođem do 2100, sunce ti poljubim. Ali bukvalno danima, eti. Deki, jesi se branio, eti? Nisam, znači nisam. Nisam se branio, napali me sa svih strana. Welcome to stream, sir, good game, sir. Nisam se branio, eti. Menjaj protivnik, dolazi jače, dobijaš više poena, eti. Pa ne znam, brate, ne znam što mu se radi. Pa da sam vidio pre 3 partije nešto kod vidio, što je rekao, pa ne znam. Jedno remaš i sledeći. Ja sam dosta puta zaspao u streamu i samo čuješ, ČUTI! Samo čuješ, ČUTI! Sad si nešto da pričaš. Dobro, nećeš te revozi dalje, daj mi sledećeg. Dobro, što 2 poena, pa nisi u petoj ligi. Pa vidiš da mi daju po poen, po 2, molim te, savjet za C4, SC3. SF6, G6, RG7, Dene, možda ostalo namestio, da, tako si podesio kad si počeo igrati, pa dobro, eti, ajde vidimo kako sam namestio, brati mene, ajde vidimo kako sam namestio, eti, evo, do kraja, prijatelju, evo, do kraja, znači igramo sa mojim ratingom, ajde ovako ćemo da namestimo, igramo sa mojim ratingom, da kažemo, ajde, još, evo, sa mojim ratingom i do kraja, ajde, znači, taraj, vozi dalje, eti. Evo da igramo, cijelim sam gledam malo, stream je zazbog da sam podešao table pionce, pa vidiš da sam upravo, pa da, vrati, nisam vidio, ti izvijeni, nisam vidio, sad ćemo da vidjeti. Halo, dobro večer svima, dobro došao moj kanal, poštovanje, kako ste radite, nadam se da ste dobro, igramo na 24 partije na 3 minute, da vidimo šta se igra, kad se igra, i tako dalje, pozdrav za sve drugare sa svih strana, molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na tro.live, također DTCS, podelite moje kanale na što više ljudi, što više ljudi čuje, vidi, i naravno zaprati što se kaže, neki zađe sa terena, digne malo da vidimo ime protivnika i njegov rating, ne mogu, nešto, ovo je namešteno, i sad ja to ne mogu, jednostavno moram da zvaću drugara, pa da pazi se sunca, stavi šešće, dogovoreno, hvala puno, nešto ima stvarno problem, nešto, radilo je juče sve super, sad, kad sam večeras ušao na stream, nešto je se pokvarilo, ne znam kako, stvarno ne znam kako, ali dobro, namestit ćemo, i sad nema nikog nigde, i sad ima da čekamo 2 sata, ma sumnju, ovaj sajt maksimalno, sad gledam tvoj profil, nema ni jedne partije, pa ne znam o čemu se radi, odigrao sam juče partija, 2,5 sata streama, danas 2,5 sata, gde je protivnik, pa nema protivnik, pobjegu, danas sat i po stream, pardon, popravljam, namještam, ali dobro, ovdje će dođi, a što da dođe? Ako bude neko letovao u Crnoj Gori, obavezno se meni javite da napravimo saradnju, dobijete popust na smešte itd. Pa idi na play. Pa otišao sam, brate. Otišao sam, evo vidiš, radi, brate.
radi zemlje če radi, ili džim ili četvr četvr, ne, znam ja šta je sa autobusom, pa kvalio se, aj sad možemo pričati o nekim stvarima, pa nema ništa, rating se ne menja, ću da zaspim koliko ti. Sad ti nešto spavaš, sad ti nešto spavaš, pivo. Sad ti našo spavaš, sad ti našo spavaš, sunce ti poljubim, sad čekam da vidim da li će neko da dođe, a što da dođe, čekaj stavim da vidim što se dešava, sunce ti poljubim, čekaj stavim da vidim šta se dešava, halo, halo, da li se čujemo, nemojte mi zameriti, znači otišu mi glas totalno, sad odnađe protivnika 24 minuta, pa što da nađe protivnika, ali naće protivnika, valjda će nađe, valjda će da nađe protivnika, sunce li mu poljubim, valjda će nađe, ali otišu si nam, hoće biti neki veliki comeback na Českom. Ne znam, vidjet ćemo. Moram ovdje, što se kaže, prvo da vidim neke pozicije. Deki, kad si shvatio da si kosmonaut na nekim pozicijama, pa ne znam, kad sam počeo da analiziram, da gledam, paraliza sna od streama, samo vidim neke oko sebe, pretpostavljam to bili Steph Curry, brzi Mateo, problematično, i da se molim te, vrati se na Česko, Dejane! Ne, hoću malo da igram ovdje. Moram malo promjene da napravim, pa ako bude trebalo, vratit ćemo se. Napravit ćemo neke druge stvari, nemojte brinuti, imam nešto u planu. Kad budete vidjeli, ima da bude, pa kako to, pa lako si nalako. Kako, boj se prijatelji, neće ti krist ništa. Ne, boj se prijatelji, neće ti krist ništa. Ne, boj se prijatelji, neće ti krist ništa. Znači imam neke svoje ideje, planove, moram ću da vas polako uvodim neke nove stvari, spremite se, ima da grmi za sve pare. Pazi šta ti Deki kaže, spremite se, ima da grmi za sve pare. Pazite šta Deki kaže, Deki mogu bi neku simultanku uživo sa fanovima. Možda se desi je, izbjegao si daj, ali ti uze, Dejane. Daj da se registruje na 44, ima Deki s kim da igra. E pa dobro, Terevozi, čekaj stani. Ovdje piše da ne bacite drvlje, ne smijemo drvlje, ne, ništa, pa reci nam u tajnosti, šta da kažem, reci mi, draga, koliko me voliš, ne možeš da vidiš, ne vidi se, zemljače, ne vidi se. Mora pišem mail, reci nam barem, vidiš da sam postao viši referenti, od danas, čušti malo taj moj. Čekaj, stani. Ne radi, jednostavno ne radi. E, moj Dejane! Može treba logout. Dobro, ajde, vidimo kako funkcioniše. Ajde, izađi napolje, dobro. Ma kakav mali tužbu žalu, dobro. Može treba da im pustimo mail, da vidimo šta se dešava. Dobro, čekaj, stani, čes, 24. Dobro, Deki, ugasi mašinu, odmah ne radi. Uteriterisam. Dejan Tasev, čekaj stane da izađem pa da uđem, ajde vidimo da li će da proradi. A što da proradi? Vidi ovo, sunce ti poljubim. Dobro, podesio sam challenge. Dobro, ajde sad da vidimo da li će neko dođe, ajde. Ajde sad da vidimo da li će neko dođe, sunce, ono imam poljubim. Čekaj stane, gdje će mi Lenka prepod, ne sam možda radim. E sad možda radimo sunce ti poljima, ajde vidimo sad da sačekamo da li će neko da dođe. Čekaj stani fan čašelj pa pilotne, dođi kod Dekija zemljače, pivo. Welcome to stream sir, good game sir, opa, dobro, šifra Mustang V8, ma igri protiv slabih, pa dobro igram protiv svih protiv šta, pa vidiš da vodim ljudi na more, čekaj stani, moramo čoveka da vodimo na more, treba da podimeš malo donju granicu za rating. Dobro, vidjet ćemo, kada će da utvrteriš u titulu, ne znam. Pusti sam mail, javit će me. Čekaj, stani, sicilijanska obrana. Joj, varijanta zmaja. Pa de, prijatelju zmajet! Prijatelju, sve možda igraš, ali deo zmaja, sunce ti poljubim, deo zmajet. Je li došao GM? Ne, nije još došao. Piši, sad ćemo da vidimo, uđi u zmaja čovjek. Da vidimo koju liniju ću da je zmaj, pao mi na oči. I topova 300 neće ti pomoći. Sunce ti poljubim. Varijanta, sine, vodit ću te na more. Prijatelju, ovdje ću da izjedem, prijatelju, ovdje ću da izjedem također. I šta sad? Čekaj, stavim da ćuštam ovdje, dobro? Da vidimo kako igraš ti, prijatelju, varijanta zmaja. Dobro? More, vodit ću te na more. Zakucu disk, sunce ti poljubim. Prijatelju, znači ima i toga, je li prijatelju moji dobri, ima i toga.
čekaj, stani, moram ovde, sidem prema cilki, dobro, kad zauzmeš, kad da zauzmeš, a što da zauzmem, izvini, a što da zauzmem, čekaj, stani, prijatelju, rock and roll za kućni savjet je, dobro pevaš, ali me teško slušati, ne može LB3 zmajet, čekaj, stani, prijatelju, hoće skakače 4, čekaj, stani, prijatelju, hoće zemljakovi skakače 4, hoće zemljak skakače 4, hoće tu da stanem, dobro, pa ne može, dobro, zmaj nam treba, ali posljedno vrati, a što da ne uzmem, ovde sam, čekaj, stani, ovde sam, prijatelj, hoće ja pet, hoće ja pet zemljakovi da mi ćušnete. Ovde sam u problemu, iskreno. Ovde sam u problemu, ne znam kako je ovo nastalo, sunce ti poljubim. Iskreno, ne znam kako se ovo desilo, eti. Čekaj, stani, moram nekako da se branim, brate, mili, eti. Vidiš da čovjek ima sve, ja nemam ništa, nekako čudno, neki čudan zmaj, iskreno, brate. Kako se ovo desilo da čovjek ima sve, ja nemam ništa? Baš neki čudan zmaj, moram da priznam, baš neki čudan zmaj. Ma eto, ni zmaja nije što nekad bio, ni zmaj nije što je nekad bio. Čekaj, stani, moram ovde, prijatelju. Čekaj, stani, moram ovde. Desilo se slučajno, eto, najlepše s tobom. Da, odigraj varijantu. Crkni, odigraj varijantu L6. Zato ne nisam mogao to, na českom je bio zmaj. Na českom je bio bolji zmaj. Znači, odigraj varijantu s L6, zato nisam mogao da, što se kaže, da odigram ono što sam želeo. Visi na C2, visi na C2, visi na C2, ne visi više na C2. Dobro, čini mi se da je ovo, pa dobro, ne znam ko je šta je, ali vidjet ćemo vrlo brzo. Znaš kako se kaže, vidjet ćemo, prijatelji, vrlo brzo ćemo da vidimo šta, gde, kako i tako dalje. Može C3 i E5, C3 i E5 da zapalim celo tablo, možda. Na E5 vratim na C3, možda mogu da izdržim. E, zatvorio se lovca, prijatelju. Prijatelju, sad si zatvorio lovca, e sad već mogu da igram ovde. Dobro, zgrči se Diki, da, kaže. Pa vrate, pa ovo nema nigde, pa naravno nema nigde, zagrtu sam se očudio, i bananica Franklin, vidi ovo prijatelj, hoće D5, hoće D5 u tikvu sunce ti poljubim, hoće D5, dobro drži vodu, pa nevjerovatno, pa istina brate, zagrtu sam se, ne mogu da dišem, ću se udavi me, čekaj stani ovde, dobro, gde se zemljače, kako si staradiš, nema te starati, čekaj stani, malo sam u problemu ovde, čekaj stani prijatelj, malo sam u problemu, zalepim u žvakiću, a što da mu ne udarim žvakiću? Vidiš ovo, prijatelju, da reši da me vodi na more, sunce da mu prijateljsko. Čekaj, stani, reši da me vodi na more. Oće tu. Dama H6, visiš tu, prijatelju. Dama H6, visiš ovde, prijatelju. Prijatelju, visiš kod luster. Dobro, Alen, suje, došao kao, gde si moj dobri zemljače, kako si, šta radiš? Čekaj, ovde sam. Čekaj, stani, prijatelju, ovde sam. Čekaj, prijatelju, ovde sam. Dobro, sad možda igramo dalje, brate. Ovaj ti jak, prijatelj, ne smiješ da ga mrdneš, visiš ovde. Čekaj, stani, prijatelj, malo da ide prva cilke, preko Ibarske. Dobro je odigra, moram priznati, dobro igra ovaj Zemljaković neke pozicije, priznajem. Dobro Zemljaković igra neke pozicije, sunce mu zemaljsko. Čekaj, stani ovde, dobro. Visiš, prijatelj, protekom, babo, dari lopatom, dobro. Neki bar neki, da padne RGB u pozadini, u sobi, pa imam to, a što da nemam? Izvini, prijatelj, što da nemam? Čekaj, stani, prijatelju, zašto misliš da to nemam? Čekaj, stani, prijatelju, ovde sam. Čekaj, stani, moram da ga fintiram nekako. Čekaj, stani, prijatelju, zašto misliš da to nemam? Čekaj, stani, prijatelju, zašto misliš da to nemam? Čekaj, stani, ovde, dobro? Čekaj, stani, samo polako, vidi ovo, brate, mili. Ovo će da me vodi na more. Čekaj, stani, visi ovde. Pablo je došao. Čekaj, stani, malo sam u problemu. Izvini, imam malo vremena. Izvini, malim te. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta. Gricko, čuti, moram da jedem. Čuti, propao sam. Sad ću vati za tikvu. D5 u tikvu, sunce ti poljivim, D5 u tikvu. Jedi dene, nemoj da se gledam. Čuti, čekaj, stani da ga svintiram nekako, kako? I to ću da pojedem. Jo, zašto misliš da neću? Zašto misliš da neću? Vidi ovo, brate, mili. On uzuje moje, sunce ti poljivim. On uzuje moje. Izađi na vrata, Dejane. Izađi na vrata, Dejane. Dama B3, da promenimo neko drvo, prijatelju. Izađi na vrata. Prijatelj, ja pričam, izađi na vrata, ali izgleda ne vredi pričati. Prijatelj, ja pričam ovde, ću izađem na vrata, ali izgleda na vredi pričati. Vidi ovo, eto. Vidi šta nalazi čovjek u deliću sekunde. De! Facovati za tikvu! Vidi ovo, je. Šak ti, prijatelju! Prijatelju moj, koje su ti patofnice? Broj! Molim me. Prijatelju, uđi u zmaja. Ej, da te pitam, koji je to ritem? Good game, može, nemaš? Može. Jedino povo može padne. Dejane, kako će čini novi sajt? Dobar je.
dobre, Đolenci je došao, kao Pablo Escobar i tako dalje, su došli kao, dobro večer svima, poštovanje, kako ste radite, nadam se dobro. Jovki je došao kao, Đolence, Paja Trošak, znate vi ko je Paja Trošak? God game, sir. Duši mi iz zemljaču, uđu zmaja zemljaču. Welcome to stream, sir, good game, sir. Opet ti je, hoćeš opet zmajet. Prijatelju, ćeš opet u zmaja duđeš, treba mi za novinu, da pobjegneš u C-market. Znači, bežiš u C-market, dobro? Ne znam da li još dobro čekaj u predivniki, dobro, finta telom. Što ti kažeš, što ćeš da pričaš? Što ti kažeš, sorry, dobro? I don't play, kaži mi da sam moralica. Good game, sir. On meni kaže da sam moralica, good game, do sad nismo sreli kosmonauta, mi mi se tako čini, levo, desno, lažna finta, šampionica, bita. Znači, zamisli, on i meni je rekao da sam ja moralica. I levo mi da sam... Kaže, čovjek popalio se, sve po kući. Daj mu linku trava, ma ne damo ništa. On je meni rekao da sam ja mašina, neću da budem ko mašina, ma brate, neću da budem ko mašina, ma prijatelje, neću da budem ko mašina, brate, Mico je došao kao, gdje si zemljače, neću da budem, welcome stream sir, good game sir, dođi mi zemljače, čekaj stani MP, dobro, welcome stream sir, good game sir, čekaj stani, kako biš ide, ovo ide, dobro, čekaj stani ovdje, pa gdje ne stavi titul, nema da me dada, gdje ne si, pa palio malo po kući, pa malo. Pustio sam mail, ali nisu mi još odgovorili sunce ili poljubim, nisu mi odgovorili, ja čekam odgovor, upravo si, mašina bi se pregrijala do sada, čekaj stani dobro, ma kakav avgust pada godinu, pa kak, kec, ne daj se, dođi prijatelj, te ja dovatim, a ovo brate, misli što mi čovjek kaže, meni dobiješ oplate, misli da čovjek meni kaže da sam ja mašina, moj prijatelj, neću da budem ko mašina, čekaj stani da vidimo što smo uvijirali, nisam ni vidio što smo uvijirali, varijanta 4 margarinja, čekaj stani prijatelj, varijanta 4 margarinja, s idejem LC6, možda LC6, ako stine nekako da bude prebacilki, što kaže naš narod, da se prebacim levo desno, drži. Prijatelj, to ću da pojedem, ide pet, čušne mi, izađi na 5 minuta. Prijatelju, ovaj ovdje ako stane, može mnogo brzo da zagrmi. Dobro, ovdje sam. Čekaj, stani, ovaj mora da zagrmi, prijatelju, samo da ti javim. Nije fair, daj mi Bože, jedan dan da budem Šumacher. Uvek dobro, ti, Palo 96, ve, nije je došao, kada se zemljače, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš, je pet u tekvu. Ova se definitivno neće završiti, da mi je... Pazi sad ti, deki kaže, ova partija, dobro, moram da pojedem, dobro, deki, listina si glumi u pozorištu, ne zemljače, ko ti to rekao, znači treba se na pojedem LF5 i D5 i to, deki, pozvao sam servis da ti reši ovu tablu, sad si naša da rešavaš sunce, ti poljubim, sad si naša da rešavaš, vidio sam u problemu ovdje, vidiš prijatelji da će zemljak da me vodi na more ovdje. Ovdje sam slabiji, dobro, deki, ili ima neki podatak da se nekada odigrali dve iste partije šaha na turnirima, ima. Ima, doktor šaha, tišini, tako dalje, ima to koliko hoćeš, to baš ima dosta, da budu i slični, tako dalje, imaš neke zanimljivosti da ne isključaš, pa kriz problematični širi dezinformacije. Mihajlo Marković je došao, gledam, 10 zemljač, ima tu, da kažemo, tih fora fazona koliko ti duša želi, čekaj, stani, ovdje sam, kec, ne daj se, kec. Kec, ne daj se, šak ti je prijatelju, kec u nišu, brate mili, moli me, sad su vati za tikve, tikvice, navali narode, mi volimo tikvice, mora dame tri, si našo dame tri, a, si mora da nađeš dame tri, sunce ti poljubim, si mora da nađeš dame tri, jeli prijatelju, si mora da nađeš dame tri, čekaj se mi drži vode, dobro, deli majstor za šak da popravi tablet. Zamisli, čovjek je majstor, sunce ti poljubim. Pa zašto si majstor? Kad bacim ovom drnju, što skuplji ime da zapalim trova, zapali zemljače. I treba da zapališ. Zapali, ako možeš da zapali, zapali. Nisam majstor da napravim bure, ali sam majstor da vodim ljude na more. Sunce ti poljubim. Šta radi ovaj zemljakovi, sunce mu zemljačko? Čemu se ove nada ovde? Pre podne, popodne, ujutru i uveče.
prijatelju, prijatelju, prijatelju moj, vodit ću te na moj. Ne sviđa mi se pozicija, iskreno ne sviđa mi se pozicija. Iskreno ne sviđa mi se pozicija. Slabi sam ovdje, ne malo, nego mnogo, brate. Moram da priznam, pazi, kad moram da priznam. Dobro, deki, stajem da bacim 500.000 mana, ma baci za neki. Ako hoćeš, baci, bacila je sve niz reku, jer ne mogu to, sve baci, prijatelj, sve što imaš, baci sve, brate, pa, baci sve. Ako želiš da baciš milion, dva, tri, pet, deset, 100 miliona, što, odakle tebi 100 miliona? Odakle tebi 100 miliona? Ili, prijatelj, odakle tebi 100 miliona? Pa, našao sam je. Baci zemljeću što god ti dušu želi, baci sve prijatelju, sve baci, nemoj da štediš, samo baci. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Ako baci idemo na more, ako ne baci, opet idemo na more. Ako baci idemo na more, a što da baci? Čekaj, malo sam u problemu ovdje, prijatelju. Čekaj, stani da promenim neko drvo, čekaj, stani, prijatelju. Vidiš da imam, on ima crnog lovca, meni svi na crnom, tu sam malo u problemu. Šta ti, šta kažeš, što ćeš na vremi, samo da pitam baboje. Velike pare su uvijek tuđe. Velike pare su uvijek tuđe. Čekaj, stani, on ima pelog lovca sve na crnom. Čekaj, stani, prijatelj, mora da ga fintiram nekako. Molim, šta ti kažeš, prijatelj? Čekaj, stani, prijatelj, ovog zemljaka mora da odvedi na more. Čekaj, stani, se idem C4, ako stignem C4, bit ću dobar. Ako stignem C4, bit ću dobar. Šalio sam se, izvini, mora da ima crnog lovca sve na belo. Čekaj, stani, imaš crnog lovca, prijatelju, sve na belo, koliko se ja razumijem ova drva. Prijatelju, koliko se ja razumijem ova drva, tu pa tu, dobro? Vodit ću te na more, sve do Crne Gore, tu pa tu, dobro? Mora padne prebaciljke ovdje. Mora padne nekako prebaciljke, finta telom, pa da vidimo koji su naši je. Tako je, prijatelju, pratim ovdje pa ovdje. Čekaj, stani, da bude na belome. Samo običan čovjek je došao, kao, gde si sunce ti obično? Kako si, šta radiš? Joj, finta telom ovdje, gdje si, nešto miran čet večera, sunce li vam poljubi mirno ili nemirno, mirno ili nemirno, pleksi došao kao, zve došao kao, gdje si, znači, čekaj stavim da ga svintiram, čekaj prijatelju, da ti pokažem kako se smije magarinjo, nji, moj maleni magarinjo, prijatelju, imaš crnog lovca sve na belo, koliko se ja razumem u ove vodene sportove, imaš crnog lovca sve na belo, prijatelju, koliko se ja razumem u vodene sportove, imaš crnog lovca, sve na belo, idem preko zemlje Srbije, ide srce, gde mu milije gričko, i ovde, i ovde, i ovde, i šta sad, good game, sad, good game, može remaš, nešto ti miram četir, hvala, ajme ljudi, bacite drvi kamenja, vidim da ste rešili, bacite sve što imate dene, ajde bacimo partije, čekaj stani, onda ajmo ovako ljudi, bacite sve što imate da skupimo, da vidimo da li možda skupimo za tu raketu od 250.000. Ajme ljudi, bacite sve što imate, bukvalno sve što imate, brate, hvala puno. Yes, completed elixir points, a u sunce ti poljubim, neko je bacio mnogo elixira. Ko je to bacio toliko sunce li vam poljubim, ko je to bacio, samo običan čovjek, hvala. Ajme ljudi, molim vas, bacite drvi kamenje, da vidimo da li možda skupimo za raketu od 250.000, brate. Sunce ti poljubim, neko je bacio, mnogo je neko bacio sunce li mu poljubim, kogod je bacio, bacio je mnogo, hvala ti puno zemljače, mnogo si bacio nečega, i drlje kamenje, i svega, brate, dobro? Hvala. Goran Goti, 10.000 puta 7 nečega, ne znam šta je ovo, prvi put vidim ovo, dobro? Hvala. Au, Gorane, šta si bacio ovo, sunce ti poljubim. Hvala. Nevjerovatno, čovjek je bacio nešto što sam prvi put vidio. Dimba i tumba. Au, brate, koliko čovjek bacio je. Prvi put vidimo ovo sunce ti poljubi. Au, brate, mili, čovjek je bacio nešto. Mnogo je bacio. Što je to sunce ti poljubi? Gde si to našao? Hvala puno svima. Za sve na svemu sa srca. Srce samo ovako, dimba. Do neba hvala svima i samo čuješ. Ti samo čuješ, pa nemojte, šta nemoj danas, nemoj sutra, hvala, gde si to našao, koliko nam nedostaje za raketu, ajde javite, treba mi 180.000 za raketu, 160.000 mi treba za raketu,
160.000 mi treba za raketu. Može li? Ne može, ne može, ne može, ne može, izvinite, ne može. Znači, 160.000 mi treba za raketu, sunce da ih poljubim. Čekaj, što mi poljubim ovdje, dobro? Hvala, hvala, hvala. A ovo, brate, zapali ste mi stream, sunce da vam poljubim, zapali ste mi stream. Dene, stavim račun temu, klikniš gore desno, sve pravo po temi, ideš na dark. Dobro. Čekaj, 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 tema dark. Pa stavljeno je dark, stavljeno je. E, ova. A, ne može, ne može, to ne može. Prijatelju, to ne može, to ništa ne se vidi onda. To, prijatelju, ništa ne se vidi onda. A što da se ne vidi? Vlaja, hvala puno, hvala ti puno, Zemljače. Pa bolje ovako, a? Ovako je bolje, sunce ti poljubim. Ovako je bolje, et. Čekaj, stani, ovako je mnogo bolje, dobro? E, pa stavljeno se, sad se vidi. E, sad može se gleda. Pa, sad možda igramo, et. Sad možda igramo, et. E, sad možda igramo, et. E, sad možda se igra, et. Sad se bolje vidi, et. Je li, Zemljače, sad se bolje vidi. Sad si našo da vidi. A može biti samo kod mene kanala i nigde više. Sad si našo da vidiš, sad si našo da gledaš. Dobro, lakše znači, bolje ovako. E, dobro, onda ćemo ovako, onda će ovako da bude i to je to. Ja se izvinjavam i to je to. Onda će ovako da bude i to je to. Bolje ovako. Blokirali mi je račun trenutno. A zašto su ti blokirali račun? A zašto su ti blokirali račun? Oni su tebi blokirali račun. Ja pričuš prvo, sad se ima način da da Stella Rosa, dobro. Zašto su ti blokirali račun? Hvala puno, hvala puno, hvala puno, rekao sam hvala puno, rekao sam hvala puno, et. Ja pričam, ali ne vredi, ja pričam, znači, čekaj, stani, pričam, ali ne, e, može ovako bolje, e, da, sad se vidi s kim igram, da, da, možda je ovo trebalo, možda je ovo smo trebali odmah da uradimo ovo, preti tu da pojedi tu mat, preti tu da pojedi tu da mi svirne jedan Mirka, Svirka i Slavka, a što zašto prijatelj koji ovdje pojedem, moćeš tu da pojedeš i da mi matiraš. Matirat ćeš me ovdje, tako, ako pojedem ovdje, pojedeš ovdje. Čekaj, stani, prijatelju, SD3, pojedem, pojedem. Ima mata, volja nema mata, dobro? Blokirali su, dobro, Perlin je došao gal, pa gdje si Zemljače? Hannibal došao gal, i mat, dadi mi lik, mat mi dadi lik. Nisam vidio mat na B2, brate, nisam vidio mat na B2. E, moj DNA, dadi mi lik mat, brate mili, dadi mi lik mat, e, moj DNA, ajmo rimeč, prijatelj, ajmo rimeč. Pirlinje, nemate 3 dana, donacija za kaznu, Zemljače, Luka 45, je došao kao, welcome stream, sir, good game, sir. Znači, nevjerovatno, brate, lik me dobije, e, moj DNA, e, moj DNA, dobro? E, moj DNA, tako se kaže, e, moj DNA, tako se kaže, e, moj DNA. Opet igra 4 magarinja, prijatelja. Opet, prijatelju, o, nećeš igra 4 magarinja, dobro? Čekaj, stani, 1-1 je, prijatelji, 1-1 je. Znaš kako se kaže, prijatelji, 1-1, dobro? 1-1 je. Čekaj, stani, ovog moram da vodim na more. Dobro, pojedem ovdje. E, prijatelji, sad ću da promenimo malo, ajde, promenimo malo, ovo je ovdje ide. Koliko se ja razumem, ovo ide ovdje. E, sad ću da vratim ovog ovdje na D5, imam, dobro, sad ću da vratim da mi na E5 imam D5, dobro? Hvala, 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 hvala. Čekam sljedeće pitanje. Pitanje, koliko ima rating protivnik? Rating ima 2141. Goran Goti Pizza, hvala, hvala. Deki popravi prozor, ne vidi se ime i rating protivnik. Ne mogu da popravim nešto, su me čušma, pa ne radi, Zemljače. Ne radi, sunce ti poljubim, ne radi. Čekaj, stani, prijatelj, moram ovdje. Dobro? Hvala, hvala, hvala. Deki, te ste, sad bi trebali titule, ne ti dolaziš malo. Bože, možda ti dene Google Chrome, gore desno na Google. Možda. Možda si u pravu, gore desno. Čekaj, stani, gore desno, nije, piše 100%. Piše, prijatelj, 100%. Piše, prijatelju, 100%, sunce li mu poljubim, piše 100%. Čekaj, stani, prijatelju, sad ću da igram, ovdje sam, čekaj, stani, eti. Shvatio sam što ću da kažeš, na 100%, shvatio, hvala puno, eti. Stavio sam 100%, 100% sam stavio, prijatelju, stavio sam 100%. Čekaj, stani, vidiš da ovaj rešit me vodi na more, pojedem, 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 to ne sam da pojedem, što da ne pojedem? Čekaj, stani, drži vodu, eti. Goran, gost, burn, speed, što je ovo, brate mili? Pirlinja, $10, hvala puno. Šta je ovo radio, sunce ti poljubim? Gorane, šta je ovo, brate mi, net? Jeli, Gorane, šta si ovo radio, sunce ti poljubim? Ovo prvi put vidim, Burt Speed, 7000. Čekajte, ljudi, šta je ovo, prvi put vidim ovo, brate mi, net? Au, brate mi, šta je čovjek uradio? Sunce ti poljubim, ekran mi iskočio, net? Ovo prvi put vidim, pazi koliko streamujem, ovo majke mi moje rođene, prvi put vidim. Sunce ti poljubim, ovo sam prvi put vidio, Gorane, šta si uradio? Priznaj, sunce ti poljubim, šta si uradio, et? Probi DNS 390, da, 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 dobro, probat ćemo.
čekaj stani da vidim što je ovaj zemljak uradio, čekaj stani ovaj zemljak je uradio nešto, sunce li mu poljubim, ne može tako, ne može tako, možda ovako, evo ovako može, evo ovako može, dobro. Znači, što je uradio ovaj, čuti brzi, sad ti nešto objašnjavaš je, Goran Goti, što je ovo, a ovo, brate, izletelo, sve izletelo, Goran uzao Platon, Goran, šta je ovo, stani, stani polako, bacio si 1.176.000 mana, brate. Čekajte, ljudi, starite, ljudi, polako, čovjek je bacio 1.000.000 mana, još jednom, šta je ovo, Goran Goti, boost speed, čekaj, stani, ovo prvi put vidim, čekajte, ljudi, ovo prvi, ovo, šta se ovo dešava, sunce li vam poljubim, ovo nikad nisam vidio, brate, King Trovo, 10.000, a ovo, brate, čovjek je bacio 2.000 mana, brate. Čovjek je bacio 2.000 mana, sunce ti poljubim, čovjek je bacio 2.000 mana, brate. 2.000.000 mana, brate. Raketi se, ovo stiro poleto, ne znam šta je ovo, brate, meni. Ovo, brate, izvijem, hvala puno svima za sve, na svemu svog srca. Ovo prvi put vidim koliko streamujem šah, godinu i 7-8 meseci. Ovo nisam, majke mi nisam vidio nikada, priznajem, ovo nikad nisam vidio, preti tu da mi svirne, preti tu da mi svirne, preti tu da mi svirne, što za mi ne svirne? Hoće topa da mi uzme, hoće topa da mi uzme, hoće topa da mi uzme, hoće topa zemljak da mi uzme. Dobro, drži vodu, znači ovo prvi put vidim, znači nevjerovatno je ti. 7000 toga je 60 eura, mislim da je jedno 60 eura ili 70 eura, tako nešto, malo jače toga. Gasi stri moti kablove, vreme je prijatelji na motan kablove. Prijatelji, posle ovoga je stvarno vreme da motan kablove. Hvala, hvala, 500.000 mana, Dene. 500.000, sunce, pola ženića se. Nije sunce ti, poljubim je. A u, brate, koliko lik bacio zemljače, ne znam šta si uradio, ali bacio si drlje i kamenje, i šleper, svega si bacio na mene, brate. Bukvalno šleper si bacio na mene, brate. A u, brate, mene, koliko nedostaje za raketu je. Čekajte, ljudi, stanite polako, brate, moji rođeni. Srtečno mi iskoči još 120.000 za raketu, brate. Deki si bio kod auto limara, bio sam prijatelj auto servisu. Prijatelji, bio sam auto servisu. Još 120.000 treba. August, pitanje da gde neki mogu digre, gde je završio na YouTube kanala. Gorane, a o, brate, mili, ovo je nevjerovatno, brate, ovo je stvarno nevjerovatno. Hvala puno svima, ovo nikad nisam vidio ovo. Majke mi, ovo nikad nisam vidio. Ovo je strašno, brate. Ne znam, Gorane, šta si uradio, ali ovo je strašno. Bolje sad vidi, vidi se pratim rating. Dobro, okej, okay, sve super. Ja se izvinjam, ovo nikad nisam. Kolika je ta raketa? 250.000 raketa. 250.000 raketa, sunce ti poljubim. Još 110.000, brate. Pa kako onda nisam izletao na vrata, sunce ti poljubim? Kako onda nisam izletao na vrata? Sutra klip poletao stilo dva puta. Ovo, majke mi, ovo prvi put vidim, bez zezanja. Co bi, odakle ti mane, Gorane? Znači, nevjerovatno, stvarno nevjerovatno. Lik je bacio 1, 2, 3, 5, 10 je lik bacio. Sunce ti poljubim. Sve je bacio što ima čovjek. Nevjerovatan čovjek. Hvala ti puno, zemljače. Još si tu, zemljače. Pa gde mogu da budem? Moram da radim, prijatelju. Gde mogu da budem? Prijatelju, gde mogu da budem? Pa moram da radim, brate. Svatiš da moram da radim i to je to, brate. Radi, radi, radi svaki dan. Po ceo dan. Samo radi, brate. Znaš kako se kaže, prijatelju? Samo radi. Isto mi je ovde, dobro? Svi na Dekija, vete. Ma bacite sve na Dekija, sunce li vam poljubim. Sve bacite na Dekija, vete. Šta je me Deki skrivio? Pa da me gađate drljem i kamenjem. Baci sve na Dekija! Sve baci na Dekija! Čutim! O, sad ti našto zoveš je. Mani, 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 mani! Čekaj, stani! Čovjek je donirao dolar! Hvala ti prijatelje na 1 dolaru! Hvala ti prijatelje na 1 dolaru! Odakle ljudi nalazite to? Čekajte, stanite polako! Fulman Mišan je došao kao, gde si da ne čujete? Vidi, vidi ko je došao! Sad si našao da dođeš! A što da ne dođe? Izvini, a što da ne dođe? Čekaj, stani, prijatelj, s tebi dodaje vreme! Ili, prijatelj, s tebi dodaje vreme, sunce ti poljubim! Ne mogu da mu slušim zastavicu, vidi! Pazi, dodaje mu se vreme, sunce ti poljubim! Pazi, 2 sekunde mu se dodaje! Kako, prijatelju? Mora da ti padne zastavica, sunce ti prijateljsko! Nevjerovatno, dodaje mu se vreme, brate! Pa, prijatelju, ne igramo na 3 plus 2, sunce ti prijateljsko! Ne igramo na 3 plus 2, nego na 3 minuta čisto, vidi! Nevjerovatno, brate, mili, dodaje mu se vreme! Vidi ovo, brate, ovo možda vidite samo kod mene na kanalu, nigde više, brate, mili. Pala zastavice, good game, sir, nevjerovatno, vidi. Legla plati se, vidi. Ajme, ljudi, baci drlje kamenje, hvala, hvala. Dodaj mu se vreme, nevjerovatno, brate. Dodaj mu se vreme, nevjerovatno, brate. Kako, prijatelju, igramo na 3 čisto, vidi. Prijatelju, kako ti se dodaje vreme, vidi. Jeli, prijatelju, kako ti se dodaje vreme, vidi. Nevjerovatno, good game, sir. Dođi mi, zemljače. Nevjerovatno mu se dodaje vreme, vidi.
ovo je neka čudna reinglisa, kako mu se to je vreme tebi, koliko, a tebi ne, koliko, pa ne, nevjerovatno, dodajmo se vreme, nisam vidio, gori stream, sunci upaljujem, zapalisti mi stream, nova frizura, znači, visi će lustat, ovo je stara frizura, 30 godina, ne radi seđi dobra, u DNA studiju večera su streama, ništa nisam uradio, što sam uradio, izvini što sam uradio, Miljan, hvala, izvini što sam uradio, što sam platio sudije, ne znam što je radio čovjek, neće da mu padne zastavica, 200 poteza igra na jednu sekundi. Prijatelja, u nemački ne gajiš. Hvala, pa palo je prijatelj sve te peć. Pa zapalio si stream. Pa dobro, malo se zapalio stream. Malo, pomalo, ti mi uze srce i sve ostalo. Pozdrav za sve drugare, prijatelje, saradnike, klijente. Pozdrav za sve drugare sa svih strana. Ako budete ratovali ove godine Crne Gore, javite se meni obavezno da napravimo neku saradnju. Dodamo na pivo. Čusti ne pojedemo ovdje, dobro? Traži var DNA. Hvala. Top chest, Varić Hanli, leaderboard for last hour, this channel will be boosted for to recommended channel. This channel has been boosted to recommended channel. Hvala puno, hvala ti puno Gorane, ovo što si radio, nikad ti neću zaboraviti, samo da znaš. Jednoga dana žalit će mnogi, što me više nema. Znači, mnogo si Gorane bacio, šta god si bacio, bacio si mnogo, zemljače. Ovo je što je mnogo, mnogo je sunce ti poljubim. Rekao sam, samo milijon, ti si bacio 100 milijona, već. Kao da si bacio raketu, je. Znači, strašno koliko gori stream, moji DNA. Streama još DNA, pa naravno, tek sam počeo da radim, već. Sunce ti poljubim, postao si Engles bez greške. Znači, nevjerovatno što je čovjek uradio, brate. Čovjek došao, bacio i okrenuo si i otišao, brate. Bacio čovjek, pitaj Boga koliko hiljada eura, brate. Bacio čovjek, pitaj Boga koliko hiljada eura, bacio čovjek. E, moj prijatelju! Boki SD, došao ga na 10, znači, čekajte, ne pojedemo ovako, dobro? Pročite deki, lako si nalako, pa nešto znam, nešto ne znam, nešto uščim, nešto ovo, a nešto i ono. Čekaj, stani prijatelju, malo sam u problemu, ovdje ti deki kaže, drži vodu, dobro? Novi stilo, Dene, pa, a koji stilo? Deki, baći dve registracije za stila, a koliko je stilo? Izvini, koliko je stilo? Napadali sutra turnir života? Ne. Nema više toga, prijatelj. Prijatelj, da ti kaže, deki, nema više toga. Igramo malo na chess 24. Treba, znači, igramo malo na chess 24 da vidimo šta gde kako. Hoću malo da promenim, jednostavno i to je. Jednostavno, hoću da promenim malo i to je. Jednostavno, malo mi treba promjena. Iskreno, treba mi promjena, malo. Visi ovdje. Dobro, neću to da ti dam. To, prijatelju, neću da ti dam, a što da ti ne dam? Sad sam u problemu ovdje, sad vodit ću me na more ovdje. Moram H5 nekako da ga razmontiram. Dobro, H5 nekako da ga razmontiram, bar kad je duplika na starom naranak, ne možeš ga braniš, ćušni ga. Ili imaju neki turniri? Imaju. I to dosta turnira, koliko sam ja vidio, baš dosta turnira ima ovdje. Baš dosta, pa ćemo da vidimo, a što da me napadne? Misliš da čest nema više? Ne znam, vidit ćemo, sad ne znam. Misli, fanovi, ovoliko blinkici prelazili ni čest na čestkom? Ne znam. Ne znam, to je to stvarno ne znam, izvini, malim ti, to stvarno ne znam. Čekaj, stani prijatelju, malo sam u problemu ovdje, sunce ti prijateljsko, čekaj, stani da promjerimo, prijatelju, celo tablo što se kaže. 3, 5, 6, 3, 5, 7, ali ovi su udvojeni, dobro? Čekaj, stani, dođi ko Dekija, ja nisam vidio turnir ovdje, mislim da ima dosta turnira, ima baš dosta, veruj ti Dekija, veruj mi! Čekaj, stani tu, pa tamo, pa ovom, kako da ga sfintiram, ovaj ti ne radi prijatelju. Čekaj, stani prijatelju, ne mogu tu, ne mogu ovdje. Gdje da stanem, sunce ti podijem, dobro? Goran Goti bacio sve što ima, brate meni. E, moj DNA. Čekaj, stani, pojedem ovdje. Čekaj, stani prijatelju, pojedem ovdje. E sad, kako da igramo ovu dalje partiju? Ovi ti na crnom, imam neku šansu, prijatelju, imam neku šansu. Vodit ću te na more i kad stanem tu novcem, batiš u kantu. Goran Goti pica, hvala, Petar je došao, gleda, 10 neče. Ako stavim lovcem tu, magarinje ti odsečeš, znači možda batiš u kantu. Prijatelju, Goran Goti, još jednom, hvala. Hvala ti, Gorane, vidi ovo, joj, magarinje nemate! Još jednom Goran Goti, 10.000 nečega je bacio. Au, prijatelju, koliko si ti bacio toga, sunce li ti, prijateljsko? Koliko si, prijatelju moj, bacio toga, sunce li ti, poljubim? Bacio si mnogo, brate. Mnogo si bacio, prijatelju, hvala ti puno. Znači, nevjerovatno, čovjek je bacio, pa bratu, sigurno 100 eura, možda i 200, možda i 300. A možda i 500, brate meni, Gorane, pa još 10 dana možda skupim za 8 dana. Znači, nevjerovatno, brate. Znači, nevjerovatno, čovjek je bacio toliko mana da je to stvarno strašno, brate. Strašno koliko čovjek bacio mana, hoću tu da pojedem. Ne vidim, imam nekog ničenja na kartici. Nemoj više, molim te, kao Boga, hvala ti do neba, nemoj više, molim te. Banovaće i tebi mene, brate. Banovaće, prijatelji, tebi mene.
Dene, na front page-u sam, hvala ti puno. Dene, na front page-u sam. Čekaj, stani, jel, hoću tu da stanem, jel. Hoću, prijatelji, da te pojedem ovde, pojedem i tu. I uđem preko Ibarske, jel tako? Pojedem ovde, pojedeš tu, C3. Ajde da saznamo, jel. Ajde, prijatelji, da saznamo da li to mogu da igram, jel. Ajde, prijatelji, da saznamo da li to mogu da igram. Dobro? Ne znam ni kako funkcionira koristi kredit uopće samo za stream. Ja ne znam šta si uradio, ali zapalio sam stream, izvini malim te, hvala ti puno. Bukvalno sam zapalio stream, visibala.com, još 100.000 za raketu. Čekaj, stani, pojedem ovde, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ovde, et. Čekaj, stani, prijatelju, kada mi zna mani, Stefan Kriz, $5, udri DNA, et. A uprate, zapališ mi večera stream, hvala, hvala. Dobio si, deki, dobio si streamer gol. Hvala puno, hvala puno, hvala puno, hvala puno. Pivo, pozdrav za sve drugare, hvala, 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 et. Šta je ovo večeras, sunce li vam poljubim? Šta je ovo večeras, Anes? Hvala, hvala, čest, prva igra, hvala, znači, nevjerovatno, čekaj ste, ne promenimo malo, jedci. Hvala, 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 šta je ovo večeras, brate? Ovo treba stvarno da doživite, ovo stvarno treba da doživite, sunce li vam poljubim? Opa, deki, prešli na čest 24, pa malo mora da naređam, finter, stelam, kvazir, došao kanal, hvala, hvala, mani, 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 tako se kaže, bacali se ovo, bacite sve, bravo, ništa, podržite deki koliko može. Hvala puno svima, za sve i na svemu, sve srca, srce samo ovako, dimba, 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 nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini što ga ću, deki pa ovo, evo si ošišao, pa da, ljudi plate da se obranim, da ne bude uzelo troši vreme, hvala, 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 pazi samo 500 ljudi na streamu, zamisli da je 1000, eto, mogu samo da zamislim, prijatelj, mogu samo da zamislim, eto, čekaj, stani rokada, dobro, tere, vozi dalje, šta beš ovo, nisam ni video, Rusko, šta beš ovo, dođi, dođi, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, staro me Šnederu, ajmo da radi svi pomalo, koliko može, diner ovde, diner ovde, pivo, pivo, znači to veliko, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igrom sudbine, a rekli su da od mene ništa biti neće, zamisli kad neko meni kaže, od tebe nikad biti ništa biti neće, kažem, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini što hoću, s tobom ću svuda, hvala puno, hvala, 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 et. Ivan i tako, neki vidim koliko puta, neki koliko puta treba da me pobježi, bi otišao u more ovo leto. Mnogo! Dobro pitanje, pitanje, dobro. Možemo da napravimo saradnju, ako budeš išao u Crnu Goru na more, da dobiješ popust neki, ti i bilo ko, naravno. To smo se složili. Čekaj, stani ovde pa ovde, dobro, neki koliko još za raketu, ne znam, sad ćemo da vidimo, čekaj, stani, nema vremena, čekaj, stani, samo da vidimo da li imam vremena, imam vremena, za raketu još 100.000, sunce ti poljubim, Goran je bacio sve i svašta, kako to nisam skupio, sunce ti poljubim, kako nisam skupio, e, moj DNET, znači 100.000 još za raketu, Henry došao galnet, kako, brate, sutra će da mi zovu iz penali, penali skreti se sve da me metno nije, kako malo, znači, stani Gorane, polako zemljače, nemoj više, stani, molim te, donovaći tebi imena, sunce ti podijem. Deki, ovo je 424, znači, ovo je neverovatno, lik je bacio pa jedno 100 miliona, a možda i 200, što je to za njega, odakle da bi dole, rekao sam, Dene, pili poruku, bacite drvlje, znači, dobro, dobro, znači, bacajte drvlje, evo ti, pinao sam poruku, dobro, znači, mora da stavimo, znači, molim vas, bacite sve što imate, bacite sve što imate, eliksire, mane, subscribe, bukvalno sve što imate, sve bacite, bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, hvala puno, hvala puno, hvala puno, pa gde ćeš više zemljače, gde ćeš više, baciš i za godinu, danas si bacio, sunce ti poljubim, a možda i za dve si bacio, nemoj, molim te više, banovaći tebi i mene, sunce ti poljubim, banovaći tebi i mene, još 100.000, bacite mani, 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 drlja sam si mani. Mani, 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 Stefan Kriz je donirao $5. Hvala, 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 hvala. Šta je ovo, sunce nema pojede? Misli da se već imerija sunce nema pojede. Ovo je nevjerovatno. Ovo može vidjeti samo kod mene na kanalu. I nigde više to vam deki potpisuje. Hvala, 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 hvala. Pojede ovde, visi ovde, dobro? Ako može bez psovanja, prijatelj, ako nije problem, jeli prijatelj? Ako nije problem, čekaj, stani ovaj ovde na F3, F5, dobro? Hvala, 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 eti. I F5 u tiku, ma zapali tablo, daću figuru, ma zapali tablo, brad. Zapali ću celu...
tablu, ću da zapalim, prijatelju, zapali tablu, Dejanet. A što nisam ovako uzao? Dobro, da li želite da postanete milioner, reci? Da li želite da postanete milioner? Da li želite da vodite ljude na more? Da. Da. Da li želite da vodite ljude na more? Da. Vaš odgovor je netačan. Vaš odgovor je netačan. Stefan Kris uplati za popravni u augustu. Da li želim? Dobro. A što da ne želim? A što da ne želim? A što da ne uplati? Izvini, a što da ne uplatim? Čekaj, stani, mu svinim ovdje jedan. Čekaj, stani, što da platim? Ja sam samo taksu platio za avgust. Da li želite da prođete avgust? Da, deki, ne bi bijeli, samo da kupim Mustanga. Samo da kupimo Mustanga. Ljudi, mora se kupi Mustang, ljudi, da se složimo. Mustang mora da se kupi. Kuvar je došao, gleda, deset je neče. Znači, ljudi, Ford Mustang 2015 mora da se kupi. Pa nek sve izgori, brate. Alo, baba, alo, baba. Znači, Ford Mustang mora da se kupi, tu nema, hoću, neće, tu nema, može neki drugi auto, pa ne može, samo Ford Mustang je, daj pivo, konobar, sta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam, a što da ne prođe, izvini, što da ne prođe, ovo će da prođe, ovo će da prođe, znači, ovo izlazi na vrate, vidi ovo, sunce ti poljubim, ima ovo, ima i ovo, joj, gde ja ne, au, brate, mili, vodit će me na more, brate, ovo je rešio da me demontira, sunce mu demontažno, reši čovjek da me demontira. Pojedem ovdje jednom prijatelju. Daj prijatelj da pojedem nešto ovdje. Daj prijatelj da pojedem nešto. Čekaj, stajem neki prijatelj svaki da. Pa dobro, evo, uživo smo. Uživo sam, prijatelj, ajme na televiziji. Prijatelju sam izašao na televizor. Vidi šta nalazi Zemljaković, brate, mili. Totalno izgubljenu poziciju me dobije, brate. Good game, sir, good game. Dobro, može remaš, hoću remaš, dobro. Idu dvojci mladan, znači nevjerovatno što ga nisam dobio, nevjerovatno što ga nisam dobio. Zaboravio se da igraš u tolikih sunce ti podjebim, pa nisam zaboravio, nego čitam chat i onda znaš, mi ovo je stvarno, nisam vidio da sada priznajem, iskreno nisam vidio ovo, zapalio čovjek stream. Aki je došao, kada, gdje se zemljač, kako si, što radiš, ono prvi put vidim ono dva neka automobila koje lete, znači ono, ne znam šta je ono sunce ti podjebim, ne znam šta je ono, Allah, good game, hvala puno, znači kako se kaže, tarjevo zelje, dobro, može si mogu da mutiš vodu, ne može. Gore na pravi leći ti je, deki, seti se nas kad postaneš milijana, reci. Seti me se jednog dana, zaboravi prošlu tugu. Javi mi se nas milijana, kao starom dobrom drugu, reci. Danas je najviše gore stream do sada, reci. Najviše gore stream, da, bukvalno je gore stream, baš gore stream. Hvala puno svima, za sve na svemu, reci. Znači, ne, nevjerovatno, brate. Znači, ovo stvarno može biti samo kod mene kanala. Nevjerovatno! Čak i stvarno je rock and roll, prvi klizu koji će savjeti. Znači, M sam ispalio raketu od 100.000 i ovo 250 će vrlo brzo da izađe na vrata, koliko vidim. I ovo 250.000 će, u 90.000 mi još treba za raketu. Još 90.000 mi treba za raketu, sunce ti poljevim. Još 90.000 mi treba za raketu. Pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće s mene. Brzi, ko je došao, ali desi zemljače. Desi, moj dobri zemljače, kako si, šta radiš? Nemate da se vratiš, možda tu i top ovde, možda. Goran 100, Pirlinjo 100, hvala. Ima raketa da siđe do reke. Pa a što da ne siđe do reke? Good day, 100x34, hvala. Sad da vidimo ko će da uđe u travo 500. Sutra ćemo dodati za raketu. Hvala. A u deki nemiran čet večeras. Večeras je baš onako grmeno što se kaže. Hvala. Znači ovo, treba stvarno da doživite da ovako grmi čet. Baš da grmi čet. Ima mnogo ljudi, ima, hvala Bogu, ima uvijek mnogo ljudi. Uvijek bude mnogo ljudi na četu. Večeras mi ne daju sunce i poljevim tope, pa sad ako ne iđeš u trovo, ne znam kad ćeš. E, to si upravo. Sad, prijatelju, ako ne uđem u trovo 500, nikad neću. Prijatelju, ako ne uđem u trovo 500, nikad neću. Čekaj, stani, ovo mi je sumnjiv. Ovo mi je sumnjiv, moram da priznam da mi je ovaj sumnjiv. Hvala. Ovo pišti sunce ti poljevim, sad si naša da pištiš, dobro? A srce samo dimba-dimba, a srce samo dimba-dimba i tumba-tumba. Ili prijatelju, sad ako ne uđeš nikad nećeš, sad ti naš dolaziš, pitanje ti nekoliko stotina miliona i gore god ti iskrcao 12. jula, mnogo miliona je bacio lik, brate, mnogo miliona je bacio lik, sunce ti poljubim, ali to bukvalno mnogo miliona, znači bez zezanja, lik je bacio toliko da je ovo strašno, brate, dobro? Na 24. potvrdi titulu, potvrdio sam, pustio sam mail, ali ništa mi nisu odgovorili još uvijek. Gušić, je došao, gdje se zemljače? Znači, pustio sam mail, ali još uvijek mi ništa nisu odgovorili. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Čekaj, stani, gdje si zemljače, kako si istraviš? Ovo mi je sumnjiv malo, ne da mi čovjek da diše, mi ne da, nevjerovatno, brate. Pazi, ne da mi, tu pojedeš, tu i visi ovdje. Čekaj, stani, kako da ga prevrnem, obrnem, zavrnem. Čekaj, stani,
tu pa centri dobro, nekoliko vidimo ko će da uđeš u to pesto, moraš kao Oliver Nedeljković. Izgledat će to da bude, morat ću kao Oliver Nedeljković. Izgledat će morat to da bude, izgledaj. Nudi, Mirko je došao, kao, desi da neče da reče, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, tu ide čušte nekako je četiri, brate. Fali ti deki jedan sub i još 400 followera. Znači, jedan sub mi nedostaje i 400 followera, pa dobro, valjda ćemo da skupimo to, brate. Hvala, brate. Znači, nevjerovatno, brate. Deki, nudim 20 ćevapa, može. Pristajem na sve, samo kaži, reći šta hoćeš, život traži, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, tobom ću svuda, eno, dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju, matko je došao, kao, gde si moj dobri zemljače, čekaj, stani tu, dobro, hvala, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čekaj, stani ovdje ovdje, dobro, eno, dole, to je još 40 followera, eto. Pa to jeste 40 followera, dobro, a i to ćemo da skupimo. I valjda ćemo i to da skupimo. A što da ne skupimo? Izvini, što da ne skupimo? Prijatelji, sad ću vati za tikvu, nikad bolje nisam stajao. Sve figure rade, nisko deti, ja, zemlja, čepimo! Tako je, prijatelju, Grčića Milenka, joj, SF6, joj, a što da mu ne svirnem? A što da mu ne svirnem, izvini? A što da ti ne svirnem? Izvini, prijatelju, a što da ti ne svirnem? I što da ti ne svirnem još jednom? I što da ti ovdje ne svirnem još jednom? A zašto da mu ne svirnem? Deki, ali sad bez zezanja, delite s teki takvim i takvim najveće pesme prošlog veka. Uf, ima 1000 pesama, pa delite, dobro da zaprate, a ne si došao kao 10, znači. Čekaj, stani, da li je takni, ne takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, dimba. Hoću tu prijatelju da ti svirnem, a znaš, da te vodim na more. Budiću, ako verujete, nijednom partiju nisam pogledao večeras, cijela strana sam to, radi na četu, radi zemljače, radi, good game, sir, good game, naravno hoću još, dobro, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene, dobro, čekaj, stane prijatelju Karakan, dobro, dođi kod Dekija, vodit će ti Dekija na more, pa neko mora i da radi, neko mora ljudi da radi, a zašto sam ja uvijek taj koji mora da radi? Jele ljudi, što sam ja taj koji mora stalno radi svaki dan, po cijel dan? Ljudi, što sam ja taj što mora da radi? Sunce li vam poljevim? Neko može da prati modu, a ja vodim ljude na more. Fino teče četvrče, da, deki li, ako smo igra četvrče, mora neko da piše. Lako je samo deki koji igra, neko mora i da piše. Neko može da prati modu, a ja nemam prati modu, lako je Dejano, čovjek sa srca dva, verujte, to sam ja, ma lako je Dejano, znaš kako se kaže, ma boli me uvo za sve, ja imam sve, čekaj, jesi pobedio prošlu, pa vodio sam ga na more, brate, ma vodit ću te na more, raški drugo za kući savjet, dobro, lako je Dejano, zemljače, dok obrću se repa, ti samo budi lepa, ne vidi se dno, dubokog džepa, imam pravo da pevam, izvini prijatelji, imam pravo da pevam, izvini, ali imam pravo da pevam, dok obrću se repa, dok obrću se prasići, jesi izgubio neko večeras, nekoliko su me vodili na more s upcelnim poljivim, znaš, nisam siguran baš da li su najčistija posla, ali dobro, što mi se kaže, god game. Sa idejom, tupa tu, dobro, dimba i tumba, došao kanal, a što si došao, čekaj stani tupa tu, dobro, tupa tu, ako mi dozvoliš tupa tu, čekaj stani. Nema mi primov, Dene, nema mi primov, kako se sklanja primov sa odavde, dobro, vidi ovo sunce ti paljam, čekaj stani ovdje, dobro, deki kako peša ona, kako ide ona od riblje čorbe, koja, ima mnogo od riblje čorbe, prijatelju, koja je od riblje čorbe, samo mi reci koja je od riblje čorbe pa da se dogovorimo, ima ih mnogo, brat, pazi, mnogo, komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla, spominju mi familiju, teraju me do djavola, hoću, majko, hoću, u gradsku čistoću, brate. Šta da ti kažem, dođi prijatelj kod Dekija, dođi kod Dekija, čekaj, stani, sve sam složio, nikom ništa, sunce ti poljevim. Vidi ovo, brate, mene, ovo se neće završiti remijem. Definitivno ova partija se neće završiti sa remijem. Čekaj, jedno staro, neko ću maći slovi se. NK, došao, sve se složio, opet ćeš na more, moj Dejana. I dao sam na C6 džabe, brate. Dao sam Dejana na C6 džabe da, moj Dejana. Nisam vidio, brate.
Nisam vidio da sam dao na tešaš džabe, brate. Dimba, dimba i tomba, tomba. Nisam vidio da sam dao na tešaš, na tešaš džabe. Nisam vidio, prezident, nisam vidio. Neko ne majke sinu što se kanalio, radim danju, radim noću. Radim prijatelje danju, radim noću. Čekaj, stani, ovaj mi je sumnjiv. Dobro, ovakav čovjek je moguće za mnoštvo na mašini, možemo se zazamljati. Da, ali ovaj mi je sumnjiv, ovaj mi je sumnjiv za sve pare. Ne da mi čovjek da diši, mene da pazi. Ali dobro, nema veze, uvek je good game i tere vozi dalje. Uvek je good game, sad i tere vozi dalje. Dobro? Dobro, prijatelju, čekaj, stani, prijatelju, dostane bar ovdje. Daj bar da se zgrčim nekako. Daj nekako da se zgrčim, sunce ti poljubim. Daj nekako da se zgrčim. Pojedem ovdje. O, to ću da pojedem, pa makar sve izgorelo. Prijatelju, to ću da pojedem, pa makar sve izgorelo. Dosta manje, da. Pa ne znam, vidjet ćemo. Moram da istražimo, da vidimo šta, gde, kako, koliko, znaš. Moramo da istražimo chat, što se kaže. Moramo da pogledamo sve što se kaže, visiš to prijatelji, dobro, dobit ćeš ga na vreme, ali dosta je dobro, oni što je napisao da si popalio sve po kući, ali pazi, oni čovjek je napisao, kaže, pojedim tu, pojedeš tu i SG4, dama F3, dama H2, tu pomeri se, nema mat, ne drži vodu, dobro, dobro, možda su mašinci kasnije na redu, možda je ti, vidjet ćemo, čekaj stani, vidjet ćemo, imam kvalitet manje, visiš ovdje prijatelji. Moram da ga svintiram nekako, kako da ga svintiram, sam celim upaljavim. Čekaj, stani Jensen, good game, kako da ga svintiram? Prijatelju, pojedem ovdje, ili tu, nikom ništa, sunce ti prijateljsko. Čekaj, stani, ajde ga napadnem, vidim kako dišete. Ajde ga napadnem, vidim kako diše, sunce li mu poljevim, na tu vratit će nazad. Dobro, malo si popalio sve po kući, malo si, mi se čini si popalio. Dene, šta kaže ovaj Dene, čekaj stani drži vodu, Dene, sad će da ureda, pa dobro, samo polako, sad će da vodimo na more. Čekaj stani, vidiš da mi je ovaj sumnjiv, ovaj mi lik sumnjiv, ali iskreno mi je sumnjiv lik, dobro? A možeš li četvrti čovjek da ponudi 10 vapa, što da mu ne ponudim? Izvini, prijatelj, što da mu ne ponudim? Hoće tu, ako pojedem ovdje, a što da ne pojedem? A što prijatelji da ne pojedem? Radit će metla ovdje koliko ja vidim. Jeli prijatelji će ovdje da radim metla od sisteme. Čekaj, stani da se pomerim, sunce ti pojedem. Sumnjivi, ti ga biješ 10 partija. Ne, ovdje je bez zezanja. Ovo je sumnjiv bez zezanja, ljudi, ovo je sumnjiv bez zezanja. Vidite da čovjek nalazi neke finte telom i tako dalje, nalazim i to mnogo lepo nalazi. Pazi, moram da ti priznam da čovjek nalazi neke finte telom i to mnogo brzo nalazi. Da, sad su vati za tikvu. Tikvice, punjene paprike. Čekaj, stani prijatelj, moram da držim vodu, nekako sunce ti drži vodu u DNA dok majstori odovec. Vidi ovo, sunce ti poljubim prebacivke. Čekaj, stani, joj će da mu padne zastavica. Prijatelju, će da ti padne zastavica. Čuti? Prijatelju, moram da mu stručim zastavicu kako znam i umem, nekako. Pa lako, vidi ovo, neće da mu padne zastavica, sunce ti poljubim. Vidi ovo, dode mu se vreme, kako prijatelju ti se dode vreme, sunce ti prijateljsko, god je, gdje je netko debi tolika voda, da ne radi neko prvi za vodu, možda radi, pa sad izvaba, puni mu se s vremenom restrikcije vode, ali nastavim popet 2 litra, dode mu se vreme, to smo svi vidjeli da mu se dode vreme, dobro, nećemo više s tom da igramo i to je to, idemo dalje, sljedeći protivnik, nećemo više s tom da igramo, good game, welcome to stream, sir, opet ti, s tobom sam igrao, s tobom neću da igram, nekako je čudno, dode ti se vreme, good game, sir. Kaže, restrikcije vode za stream, popij 2 litre, pa moram da pijem vode, žena sam, jedinu vodu i pijem, iskreno. Halo, dobro večer svima, dobro došli na kanal, poštovanje, kako ste radite, nadam se dobro, igramo na 24 partije, na 3 minute da vidimo šta se dešava i tako dalje, molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na trovo.live, također DTCS, podelite moje kanale, da me što više ljudi čuje, vidi, zaprati, naravno, jedno pitanje, ej da te pitam, koji je to ritam, ej to je ritam da te pitam, a napali me sa svih strana, vodit ću i sve na mora i će odrasti. Pun autobus, zovi Fudex, zemljače pun autobus, zovi Fudex, na ovom ćeš dobiti jedan bod, pa vidim da je 1700, vidim, ali ovo nema veze, god game, treba izdaljeti. Ej, i to ako ga dobiješ, pazi, nije to, da li ću ga pobediti ili neću, ako ga dobijem, naravno, vidi ovo, brate, ne li zapalio čovjek tablet, prijatelju, čekaj, stani, vidim šta će ti igraš, visiš tu. Ovo će bude lepa, prijatelju, mnogo lepa će ovo bude ovo. Prijatelju, sad ti igraš. Prijatelju, će da baciš u džubre ovo. Dobro, visiš tu. Visiš god luster, prijatelju.
Dobro, neki došao ono, čekoliko, daj, reki, daj, ma daj igre dve svoje mi treba za dalje. A što da igram dve samo? Izvini prijatelju, što da igram dve samo kad mogu 222 da igram, jete. Čekaj, stani visi ovdje, dobro, tere vozi dalje, jete. Promeni ono sa bodovima, dogovoreno, promenit ćemo, hvala puno, pa promenit ćemo. Čekaj, stani prijatelju, da mu ja svirnem ovdje jednog Mirka ili ovdje, bolje ovdje, jete. Jer ovaj lovac mu ne radi, visiš to prijatelju, tu visiš koluster, bit će ovo lepa, Lukić. Čekaj, stani na stanu, na razvuci, pitu, Deni, imeni neki prognoze, koliko će Kris imati bodova na popravnom? Pa možda prođe, a što da ne prođe? A što da ne prođe? Pa možemo da se dogovorimo da prođe, a što da ne prođe? Tu i gdje ćeš ti s tim topom, prijatelji? Gdje ćeš ti topom, dobro? Može da zagrmi lako, koliko je kvota na mene, da saznam, koliko je kvota da će da prođe Stefan Kris, kako se zove, August, u Novom Sadu, ostani kraj mene, pivo, gričko, dobro, kvota na Kris, mnogo, ko se bude kladio, dobit će, ljudi, deki, kreće večer sa fanovima, možete da govorimo ovih dana, napravimo, nije problem, prijatelju, možete da govorimo ovih dana, napravimo, reci Deni da sam držao sinoć, dobro, dogovoreno, 127, pa ne ide Kris iz prelaza, good game, čekaj stani da podesim ovo čudo, sunce ti poljubim, čekaj stani da podesim ovo čudo, znači moje rejtingi i ovo do kraja, dobro, čekaj stani, dosta smo igrali, koliko radim, 2,5 sata radim, sunce ti poljubim, dobro si držao, bolje si da si držao za to, znači. Kaže Stefan Kris, kaže recite Deni se dobro držao sinoć, ali ovaj što se dobro držao, moj svate za žicu ne znam. Good game, ej moj Den, čekaj stani da izađem, pa da uđem, da vidim šta će se desiti, da vidim da li je sačuvao partije, sunce ne upadjem, pitnije 15, kako se zove dodatak vremena, odnosno bonus u šahovskim partijama, Stefan Kris, da li znaš ti to sve da odgovoriš? Jeli zemljače, da li znaš ti to sve da odgovoriš? Sinoć igramo u krug i Srbi pada. I ko je na kraju pobedio? To mene zanima. Čekaj, stani da vidim. Vidim samo neke stvari ovde. Da li se nešto promenilo? Ništa sada nije promenilo, brati. A ovde? Ovde, da li je dodao partije? Nema partije, brati. Što se odešlo da nema partije? Znači, nema partije, sunce ti poljubim. Kako da vidim svoje partije? Kako da vidim svoje partije, sunce ti poljubim? Nema partija što sam igra večeras. Da li je moguće ovo, brate? Da li je moguće da ne mogu da vidim svoje partije? Slušaj, otaj životinja, brzi ko? Znači, ne, nevjerovatno. Čekaj, kako da vidim partije? Ne možeš ni da skineš partije. Mogu da skinem partije. Mislim da mogu da skinem partije. Evo, sad ću... Mislim, može se vide partije. Dobro je, može se vide partije. Da, može se vide partije, može se skinu partije, to je bitno, mogu da skinem partije, dobro analizu. Kako ne možda vidiš, pitanje što da objasni što je Bohovc. Gdje neđe ovaj sajt? Pa jer bio sam na Chess.com, ali čeo sam baš dugo, jer rekao ću da promenim, pa sam zato došao na Chess24. Ne sve možda vidite na kanalu Deda Chess, ne idim da se prebatim na TR2. Pa dobro, eto, dobro, okej, ja razumem. Okej. Čovek je bacio milion mana, brate. Čovek je bacio 104.000 eliksira. Moj Gorane, do neba ti hvala. Ne znam šta je ovo, sunce ti poljubim. Čovek je bacio milion mana i bacio 104.000 eliksira je bacio čovek. Ovde piše da je bacio gore 2 miliona mana. Deki, ti si imao 3.044, ako me sećam, dobro služi. Da, moj Gorane, deki, sve možda vidiš na kanalu DTCS ako te zanima da govorim, ćuti. Sutra će valja moći, au brate, mili čovjek je bacio 2 miliona mana, nevjerovatno brate, deki li ima para tih eliksira, pa nadam se da bi trebala da bude, to moramo da vidimo, mislim da imam još 80.000 mana, ljudi, bacite još 80.000 mana, treba mi za raketu, brate, au bacite, znači nevjerovatno, hvala puno svima. Zasvijem na svemu sve starte, samo ovako dimba. Znači ovo je nevjerovatno, brate. Čekaj, stavim da vidim ovde gol. Gol kaže ovako. Au, brate, mili. Znači, treba mi još jedan sub, mi treba. I šta je ovo, ne vidim šta je ovo. Ovo sam ispunio, brate.
jeste reči ti da, Stefan Kristo, hvala. Koliko dana imamo vremena za sljedeću raketu? Imamo dosta vremena za followeri, imamo 5 dana i 2 sata za raketu od 250.000, još mi treba 70.000. Još 80.000 mi treba za raketu, imamo još 5 dana i 2 sata ova raketa važi. Vego je došao, kao, gde si zemljače, kako si, što radiš, čekaj stani, žena sam, sunce ti podim, žena sam, živeli, čekaj stani, žena sam, au, Gorane, šta si uradio, zapalio si mi stream, ja sam u crvenom minusu, radio i bacio sabi drve, ali ne da bank, neki drugi dan, neki drugi put, hvala puno, pivo. I kad ispališ tu 250.000, šta se onda desi? Duže valjda bude na front page-u. Mislim da ako izbacite 50.000, onda ste određeno vreme na front page-u, ako izbacite 100.000, opet ste određeno vreme na front page-u, ako izbacite 250.000, onda bi trebalo da budete duže na front page-u. E, to ćemo da saznamo. To ćemo da saznamo sutra ili presutra, vrlo brzo, kad ispalim raketu, kako se zove, od tu od 250.000, da vidimo koliko će da bude na front page-u, prosto. Prava pitanja je li se šta dešava kad ispali svih 5 raketa? Mislim da se dešava. Mislim da je tu mnogo, da kažeš, onda si bukvalno okačen tamo na televiziju. Mislim da se onda okačen, ako baciš 1.000.000 mana, onda si doživotno na front page-u. Prava pitanja je šta će biti kada klizi na tikros. Prosto, naost. Deki, ostavi stream preko noći da gori da mi skupimo mane. Nuklearni rat, on se ne može. Čekaj, stavi da vidimo koliko smo igrali. Igrali smo mnogo partija, sunce nam bolje. 2,5 sata. Ja se izvinjam, promukao sam, otišao mi glas. Totalno ne mogu da pričam. Ja se izvinjam, otišao mi glas. Izađeš u novine. Znači, mnogo partija smo odigrali, sunce ti bolje. Pazi, ovo, 12. jul. Ne možda učita, jel skidaš partije? Naravno, sve skidam. Znači sve partije skidam, gledam, analiziram, gde sam imao, šta sam imao. Znači sve moram da skinem, sve. Ima više 2,5 sata, prekidao si stream. Jesmo izgubili neko danas? Jesmo. Nekoliko sam izgubio danas, baš sam izgubio sam nekoliko. Deki, streamaj kako spavaš pa da ćušnemo nekako. A, vrate, mili. Deki, ostavi upaljen stream, jel? Padaš, šta vrate? Ne možeš tako govoriti prepodne. Ovo, brate, koliko partija sam ti upaljen. Šta ako se tavali neko onaj pas laje u pozadini? Sad si nešto, sad je nešto da laješ. Ništa je mira nešto pas, ne laje nešto. Znači, prvi neki dan, na streamu, ovde igramo da kažeš partije, teške partije, ovde 100 ljudi na streamu. Ovde pas laje, ovde čovek seče drva. Ovde prolazi lik sa lubenicama, ovde lik prolazi, nudi starog vožđa i tako dalje, brati. A, S, M, R, D, jesam. Analiziraš partije kad imaš vremena? Da, naravno, obavezno. Svaku partiju gledam, radim i tako dalje. Znači, moram sve da vidim gde sam imao, šta sam imao, gde sam pogrešio. Sve moram analiziram, sve sam analiziram. Šta nudio? Pa nudio neke lampe, ne znam, nešto je nudio. Najbolje kad su krenuli da pucaju, video pas da je stilo, poletao, prepao se, pa počeo sam da laje. Još jedan da zovem da čujemo pesmu. Može, ma zovi zemljače, zovi, koliko god ćeš puta. Zovi, nije problem. Nudio, 10, 23. vapa, nosi me, vodi me, ne pitan kuda. Pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za sve ljude poput mene. Taj ne smije da prođe, a što da ne prođe? Čekaj, stani da vidimo ovo, ovo je mnogo partija, sunce ti poljubi. Mnogo partija, sigurno. I kaže. Sad ti nešto ne. Jel to kogotje Crna Gora? Da. Jel to kogotje Crna Gora? Da. Papi, došao gavljaj. Dolazimo.
Pa te da sam rekao, dolazim, moram da dođem na Mljeće. Moram da dođem u Crnu Goru, da zapalimo se, da sve izgori. Čekaj, sad ne čučnjevi, sklekovi, zgibovi, propadanja. Moram da dođem u Crnu Goru, da sve izgori. Moram da dođem u Crnu Goru. Najveći stream ikada, da. Stream za pamćenje, to je definitivno stream za pamćenje. Sunčni Poljevim, to ima da puca. Čekaj, stani da izađem kroz prozor, dobro, veče za pamćenje, daj deki pali nefasa pa nek padne plafon, igrat ćemo nefasa neki drugi dan. Još jednom, hvala puno svima, za sve i na svemu, od sve srca, samo ovako, dimba. Dobro večer svima, dobrodošli u moj kanal, malo pre smo igrali partije na Chess 24, videli ste mnogo ideja, mnogo planova, mnogo svega, pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene, pozdrav za Lepomira, Foodex, Desk Computers. Ako budete letovali ove godine u Crnoj Gori, obavezno se meni javite, napravimo saradnju, možda dobijete neki popust i tako dalje, Nemoj samo da pitaš, da malo popričamo, neki će li biti šta sa fanovima, uživo, hoće, neki li možemo samo malo da pričamo, pričamo 3 sata. Lako na zemljače, svako dobro, hvala ti puno, za sve i na sve, srca. Hvala ti do neba zemljače, moj dobri, do neba ti hvala. Za sve i na svemu ti hvala, od sveg srca, ovako. Znači, hvala. Znači, možemo malo da popričamo, et. Ljudi, možemo malo da popričamo, et. Pričamo 3 sata, et. Evo, ja vam želim da me prošla hlavama da piši, et. Good game, sir, Znači, molim vas, motaj kablove, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtchess.live, takođe dtchess, podelite moje kanale na što više ljudi, da me što više ljudi čuje, vidi, zaprati, naravno, napravimo saradnje. Pivo, deki, kad dođu u Crnu Goru, odmah, da me vodi na more, im da bude, pa dođi vamo, da bude, gospođo, nisam ja, gospođo, vidit ćemo šta diktiraš i koga, laku noć, deki, svako dobro, još jednom, hvala puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca, stavite samo ovako, dimba, hvala vam puno, vidimo se, pozdrav, pivo, laka noć.